Ja sam nekako uspevao da uvek budem crna ovca u porodici. Ja sam bukvalno pobegao u vojsku da bi mogao da napustim faks. Depresija nije nešto što se desi za dan. I ona je mene nazvala i rekla mi je, Gorane, Tijana je kidnapovana. I kao, zašto bi je neko kidnapovao, kako kidnapovanje, naš, ono nije film američki. Tad sam izgubio poverenje u samog sebe, odnosno u svoj osjećaj, kao sve će biti u redu, znaš. Ništa neće biti u redu. I nikad više nije bilo u redu. Kada se izdešavalo to sa Tijanom, ja sam shvatio da ja nisam dobro više i da mi je potrebna pomoć. Što više učim, sve manje imam hrabrosti da dajem savjet. Ta najdublja depresija je jedno vrlo sebično stanje. Ne želim više da budem osoba koja traži izgovore. Sad ću da ti objasnim. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku standardno i brzo share, like, subscribe, zapratite nas na društvenim mrežama, podrška ukoliko želite, Patreon i PayPal. Hvala našim sponzorima koji nas podržavaju, to je Beans kafa od samog početka. Ako želite imati neku super kafu, Beans vam donosi kafu na vašu adresu svakog meseca. Pogledajte ponudu u opisu ove epizode. Drugi sponsor, Scandinavian Design Center, u njihovim stolicama sedimo. Ako opremate svoju kancelariju, pogledajte ponudu Scandinavian Design Center, također link u opisu ove epizode. Naš treći sponsor, Grooming Masters. Ako vam je potreban poklon za muškarce, ja sam puno pričao o tome kako bi bilo dobro da neki ljudi koji prodaju žilete da me sponzorišu, eto, pronašao sam drugara iz Grooming Mastersa, jer ja svaki put obrijem glavu pre epizode, tako da pogledajte, imaju sjajnu ponudu i imate popust od 15%, JPJ15 je kod za popust, link je u opisu ove epizode. Gost u ovoj epizodi je moj prijatelj Goran Bogunović. U poslednje vreme sam počeo da malo gledam spisak koji sam napravio na početku ovog podcasta. Sve prijatelje koje sam želeo da ugostim, a koje još uvek eto nisam. U međuvremenu smo napravili i Buckas podcast gde se nas četvorica šalimo, sprdamo, pravimo zabavan program na različite teme, ali sa Goranom sam se povezao oko jedne teške teme u trenutku kada je bila oteta Tijana Jurić. Nastavili smo da budemo prijatelji digitalno, pa na kraju i uživo. Dugi niz godina sa Goranom sam često razgovarao o nekim ozbiljno teškim temama, psihološkim i raznim drugim, i nekako sam želeo da ga ugostim ovde i volim da pričam sa njim i želeo sam eto da napravim jedan razgovor koji ćemo podeliti sa vama. Izdržite do kraja. Sveći. Može da li krenemo? Možda treba više tih organskih reklama. Da, može se udaš. Mogu se udam. Da. Već sam se udao. Ili možeš aparatu da naš. Da nađeš ovaj... Aparat može se uda. Da. Kafa može se uda. Dobrodošao. Bolje te našao. Mrdni se malo u stranu. Ovaj, još malo tamo. Tako. Hoćemo ponovo s kafom? Neću. Ostavimo ovo. Ne, stvarno dobra kafa je ovde. Ko ti je ovo kafa? Dakle, radimo u marketingu. Sponzorska. Sjajna kafa. Koji auto ide u drugu i statku? Koja kafa je dobra, sponzorska? Dobro mi došao. Bolje te našao. Lepo ti je ovde. Dopada. Da, lepo si se smestio. Eto, prvi put upalimo reflektor. Toliko puta si bio. Da. Ono, nikada da se snimamo. Ugostio sam celu ekipu iz Buckasta do sada. Vidiš njom pršinu, je. Si skontao da nikad nismo bili sva četvorica u isto vreme? Mislim, što je razumljivo, jer kako bismo stali, jel? Gde? Ovde, kod tebe. Ovde, kod mene? Da. Da, bili su Loni i Kojot par puta,
par puta si bio ti, a nismo bili svi zajedno. Mislim da je fizički neizvodljivo. Jeste, jeste. Ne, grupa od četvora za druženje je fenomenalna. Ono, normalnih, standardnih ljudi četvoro. Čak i sa Kojotom. Čak i sa Kojotom, mislim da je četvoro okej. Nešto sam skapirao, preko četvoro kad sediš i kad ćaskaš, kreću da se dele ljudi da. U grupacije, znaš, ono, dvojica krenu da pričaju ili dvoje krenu da pričaju i onda ovo ostalo troje krenu jednu priču. Tako da je četvorka poslednja cifra gde može da bude jedna priča za četvoru ljudi, da se svi slušaju. Ili ono čak što... i kad je kojot to. da. čak i sa tim handicap faktorom, ali recimo ja primenjujem jednu varijantu poslednjih pa dosta dugo. Ne družim se. Znaš, i onda mi je super, mogu sam sa sobom da pričam. I kako to ide? Znam da budem jako zabavan sebi. A je lupa da sebi u reč? Vidiš, sad definiši upadanje sebi u reč. Pa kad ti se prepliču misli. To da. A naglas ne? Naglas ne. Se dešava ono kao nešto, počne da razmišljaš, nemaš pojma gde si došao, znaš i dakle si krenuo. Sa mislima. Ja ne znam kako sam došao ovde, brate. Sa mislima. Pa kako si došao ovde? Devetkom. Ja sam mislio da ćeš da dođeš kolima. Ti si moj najsvežiji prijatelj koji je položio vožnju. Kako to uopšte? Ja sam to potpuno zaboravio. To je bilo jedno od traumatičnijih iskustava mojih u novijem periodu. Ja sam odrastao u porodici gde je otac pokojni, Bog da mu dušu prosti, bio profesionalni vozač. I moj brat rođeni, Srđan, je bio profesionalni vozač. Vozio je i kamion i bus, bla, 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 uglavnom ono, obojica su, da kažem, stereotipni Bosanci, jel? Ja sam nekako uspevao da uvek budem crna ovca u porodici. I u familiji. Čak. Ja mislim da me zapravo Ćale istraumirao kao klinca, kada je, znaš, ono kad je tata stavio krilo, dobro, da uvoziš i to. I onda on meni tako kao, znaš, kvačilo, šta? Pokaži da je kvačilo. Ne, kako kvačilo, nije to kvačilo. To je jas, kočnica, znaš. I mene je to, znaš, ono, ostavilo je posledice na moju eventualnu želju za vožnjom. I druga situacija je bila kada smo jednom prilikom bili na njivi. I pazi sad, njiva, brisan prostor, Vojvodina, izuzetno ravno, izuzetno pregledno. Na toj jednoj njivi stoji prikolica. I ja sam u traktoru, objašnjene su mi komande, i imam sav prostor na raspolaganju da ne udarim u prikolicu. Šta misliš, šta sam ja uradio? Udario sam u prikolicu. Tu je moj otac digao ruke od mene i od moje eventualne karijere, da kažem, profesionalnog vozača. A čekaj, ovo je baš profesionalno vozač, šta je vozio? Vozio je kamion. Aha. Da, vozio je veći deo radnog veka je vozio kamion za firmu Fong, Pobeda Fong iz Titela. Oni su proizvodili, ja mislim da se to zove metalna galanterija. Koliko se ja sećam, najviše su pravili kaveze za piliće i one, ona kolica za,
za ovaj supermarkete. Ali on je stalno bio na putu, to hoćeš da kažeš ono... Da, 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 ali, znaš, meni je recimo stric, pre nego što je počeo da se bavi poljoprivredom, ovaj, je isto bio profesionalni vozač i onda sam često neke ono stvari kao klinac učio iz razgovora koje on imao sa Ćaletom ili sa nekim prijateljima i tako, znaš. Neverovatno koliko mi se to kao klinac urezalo u glavu, znaš, ono, neke stvari tipa kao uvijek slušaj suvozača, kao jednom će suvozač nešto da vidi, da, kao to ti više znači nego da ti, da te smara 99 puta, kao, da, ali kao dovoljno jednom da ti nešto kaže. I recimo ono, znaš, to mi je bilo, to mi je sad recimo ono kao čudno sad kada vozim svoje klince koji su u svojim sedištima, razmišljam koliko sam ja u stvari nekih stvari o vožnji naučio sedeći na zadnjem sedištu i gledajući između Ćaleta i Keve, da, put ispred, razumeš, gledao kako, znaš, neke stvari su mi prosto bile prirodne kad sam počeo da učim da vozim. Da, vidiš, u tom, u tim situacijama gde si ti gledao i slušao, ja sam bio apsolutno isključen i ono kao, veći deo svog detinjstva sam proveo u, u svojoj glavi. I znaš, stvarao sebi zanimljivo, da kažem. Pa kako ti put nije bio zanimljiv? Ne, bilo mi je zanimljivo da gledam, ali da slušam šta oni pričaju i, znaš, ne, to, znaš. Ne, ovo je, ne, ovo je druga priča, ovo je kafanska priča, da, da sam tipa sedeo sa, sa stricem u kafani pa slušao prosto šta, da, pričaju, a ovaj... Ja sam uvijek volao da slušam ljude što pričaju. Da. Evo podcast 40 godina kasnije. Ove, tako da, za, za ovo ti kažem, znaš, nekako taj trip, prosto kako su meni klinci sad u sedištima, a meni je bio trip da sedim ono na vrhu sedišta između Ćaleta i Keve. Da. Jedan. Znaš, i da gledam pravo između, da, znaš, i da gledam put. Ono. I to mi je ono, baš sam skoro nešto analizirao. Svaki put kad Ćale mu se obraća, ko bio sam u kolima. Kad smo mi bili zajedno, nikad. Da. Znaš, nekako drugačije ono, oprez i ostalo. Da, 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 naravno. Ovo, recimo, kod mojih, ono, kod Ćaleta i kod Burazera, je ono što, što, što sam od njih naučio tokom vožnje sa njima, je apsolutno poštovanje ograničenja brzine, saobraćajnih znakova, svega, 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 jer oni su obojica bili sposobni da, ne znam, voze brzinom koja je tri puta veća od dozvoljene i da budeš apsolutno bezbedan, razumeš, ali oni su bili jako po PS-u što se toga tiče i ono, uglavnom Ćale upadao u, u nezgodne situacije sa policijom zato što nije voleo policiju. I jako je voleo da se svađa s njima. Ne, ne da nije voleo policiju, on je voleo red, ali nije voleo taj nezasluženi, nametnuti i odglumljeni autoritet. Kapiram. Znaš, kad dođe neki ono, gušter i krene da mu prodaje neku priču, a on na putu tipa 15 godina i drži zakon u malom prstu i onda krene vrlo neprijatno da razgovara sa njim, ali taman toliko da ne pređe granicu gde ovaj može da to smatra za neki prekršaj, jel? Onda meni bude strašno neprijatno, ali opet s druge strane kao, ali moj maturi cool, znaš, ono, kako, znaš, sad, o, taj lik za mene ima autoritet jer u uniformi je i priča stvari koje zvuče kao nešto smisleno, gde ovaj kaže ono, druže, nemaš pojma, sad ću ja da ti objasnim i objasnim mu. I onda ovaj, uglavnom se dešavalo da lik toliko ono ne zna šta da uradi, da samo vrati dokumente i kao, ajde, znaš, ćao. Nema, nema ono kao sad da mu proverava da li ima sve od opreme, da li mu radi žmigavac, razumiješ, kao da sad proba ono nešto da nađe njemu, nego kao samo da mi se skloni ovaj, da me prođe ono čir na želucu koji da, ne proveravio. Da, mogu bi da nađe kad bih teo, da, ono, znaš, lako, lako nađe. Mene uvijek nerviralo to što oni, znaš,
uvijek staju na mesta gdje mogu da naplate najviše kazni, ne na mestima na kojima treba da poprave saobraćaj, znaš, tako te neke stvari, znaš, ono, te stvari su mi uvijek ono, izbacivali iz takta, znaš, potpuno nenormalno. Znaš, stanu tako da, recimo, ono, kao sa radarom, ja, recimo, ono, ja ne vozim brzo. Ali, znaš, kao voziš van naseljenog mesta, i onda, okej, ja razumem da treba da usporiš u naseljeno mesto, ali isto tako, znaš, ono, nekako mi je bilo ležerno da pustim gas, znaš, i onda kao, pustiš auto dok auto sam ne dođe, ne kočiš, da. I onda se dešavalo, ono, tipično Vojvodina, znaš, radar gađa, ono, tablu na ulasku u selo i tu moraš da imaš 50, znaš. Ja sam kao klinac mislio da kad jedno vozilo ablendoje drugom, da se javljaju kao, ej, čao. Pa javljaju se kad se poznaju, ali da, kad su na otvorenom putu. Kao na otvorenom putu, kao šta se čale javlja s ima redom, ono kao, znaš, nije ono takav po selu. Aha. Znaš, i onda skontam da javlja da je ovaj radar u blizini. I to je valjda prekršaj. Jeste. I to je valjda po zakonu prekršaj da javljaš drugima. Ali baš mi je sveže sad. Ali, šta? Baš mi je sveže sad znanje, ovaj, pošto sam jel položio skoro. Ja ne znam da li ikad mogu da to dokažu, pokažu, da li iko ikad kažnja zbog toga. Pa, ja, znaš, ne znam šta treba da se desi pa da te uhvate da si to uradio. Pa da. Ono, da ovaj što si mu blicnuo dođe kod ovih i kaže, e, blicno mi onaj što je prošao, malo pre zapisao sam ta... Ono, ali ja sam teo da vam platim. Da. Ja sam teo da vam platim, da znate. Ja sam dobar. Ja sam dobar, deče. Ja sam dobar, evo, koliko treba, 2,5. Malo sam samo prešao. Pozdravite vašu mamu. To je to. Ovaj... Mislim, ja sam sad rešio da polažem, bilo je, mislim, nije bila baš kao odluka, nego silom prilika, zato što se Ćale razboleo i znali smo da se situacija neće popraviti. Mm. I morao je da ide da prima citostatike i znali smo da u nekom trenutku više neće moći da vozi. Burazer je u Nemačkoj. Majka ima položeno. I ona je položila otprilike kada je imala godina koliko sam ja imao kada sam položio. A to je znači tradicija? Da. Aha. Ja sam na mamu vozač. S majčine strane, da. I, ovaj, međutim, ona je vozila par puta u životu i shvatila je da to nije nešto za nju. Da, zanimljiva priča, prva vožnja njena, pošto tada nije bilo ove probne vozačke, nego si odmah, jel, gospodin, aha, čovek vozača, neko ja sad, ovaj, da kažem, u jaslicama još godinu i po dana. Ovaj, prva vožnja, idemo, Keva i ja, na groblje. Da. To je ta faca. Idemo mi na groblje, e sad, titel, jeli ima titelski breg, koji mi zovemo Kalvarija, odnosno taj deo zovemo Kalvarija, pošto je tamo groblje, Kalvarija je na latinskom, jeli, groblje. Ove, i mama je stalno volala mene da vodi na groblje, njoj je tamo ove, onako mirno, znaš, svi ćute, niko se ne buni, malo čupka onu travicu. I ovaj, idemo mi kolima na groblje i sad penjemo se, jeli, uz uspon, uključujemo se na put sa prvenstvom prolaza i Keva staje, ručna, jel, prolazi auto, prolazi drugi i ona da krene kad ugasi se auto. Iza nas već dvoje vozila. Ona upali. Jel sviraju? Krene, nisu svirali, ja mislim. Pa ti možda se i ne sjećam. Ali da, fin narod. Uglavnom,
ono, u nekoliko navrata je ona pokušavala da krene i mi smo sve više išli unazad. I sad ovi ljudi su već krenuli da se pomeraju nazad, Frkica. da i ne bi smo udarili. I nekako ona, sirota, uspe da u prvu, pa lagano, gas, pa spusti ručnu, pa naš krene. I ja samo sedim i ćutim, jel? Odeo mi na groblje, vratimo se kući, kaže ona, sine, hvala ti što mi ništa nisi rekao, znaš, što me nisi kritikovao, uspaničila sam se i, znaš, kao, baš mi je značilo to što, znaš, ono što si ispoštovao, znaš. Pa ja rekao, kevo, znaš, meni je bilo u glavi, krenuli smo na groblje, kako prikladno za ovu našu situaciju, znaš. I mislim, sad ja to njoj da kažem, samo mogu pre da nas odbacim tamo na parcelu, razumeš. A i ne žurimo nigde, neće se ljute tako kasno. Neće da se ljute. Mislim, ljudi, takvi su tamo, jel? No. Ne bune se. I onda mi se desila identična situacija na istom tom mestu. Nisam išao na groblje, ali sam išao u tom pravcu i tačno na tom usponu mi se ugasi auto. Jeste, ali polazak pod ručnom je ono panika za sve nove vozače. Znam kako se planiraju putanje, kao da imaš to manje toga i sve. A s druge strane, vežbanje polaska pod ručnom je panika za sve instruktore u Vojvodini. Da. Kapiram da je heavy da se nađe po Vojvodini mesta gde može to uopšte se vežba. Pa da. Znači, Titel, Vršac imaju sreće, ali ostali... Ja sam u Novom Sadu išao na časove vožnje i... Gde si tamo vežba? Ima poligon kod... To je na Klisi. Dobro. To je poligon, osim kad je pijaca, onda je parking. Dobro. I tu postoji prostor za kretanje pod ručnom. Ljudi su napravili brdo specijalno za te svrhe, ovako nabacali zemlje i ovako, i kao tu vežbamo. Ja sam to pričao nekim ljudima iz Beograda, vrištali su mi od smeha. Ode svaka druga ulica, moraš da kreći pod ručnom. Mi kao moramo sebi da napravimo. Da. I bilo mi je jako traumatično. Položio sam testove iz trećeg puta i vožnju iz trećeg puta. Ja sam sve iz drugog, ali u Vršcu je tada bilo ono, kao prvo polaganje je kao gratis. Da. Razumeš, čak mislim da sam drugi put lošije vozio nego prvi put. Uvršte fora da uvijek mora da bude polaganje kada je pijačni dan. A tad je obično u malim gradovima sve zatvoreno. Da. Tako da, to je bilo tada. Meni je, što se tiče testova, prva dva puta sam pao zato što nisam išao na časove. Jer sad, elektronski je, znaš, i ako ne stigneš, možeš da pređeš lekciju kod kuće, ali instruktor nam je rekao, dolazite na časove zato što nećete položiti ako učite sami. Ko da se ja ne razumem u tehniku. Firmu svoju. Sve ću ja to online da naučim. Ja ništa online nisam naučio. I treći put poslušam ja čoveka i sve časove izguram i onda skontam zašto je tako. Što on nama objasnio fore kako da prepoznaš odgovor na pitanje, znači pročitaš pitanje, odgovore čak ne moraš ni da pročitaš u nekim slučajima. A ako ti je pitanje iz ove oblasti, najkraći odgovor je tačan. Znaš? Aha. Da. Tako neke fore su bile. Da. I uglavnom, sad on meni demonstrira koliko zapravo znači kada ti neko kaže nešto, a ne da pročitaš na kompjuktoru. Dobro. Kaže on meni,
Evo, ja ću ti navesti jedan znak i ti nećeš znati da mi objasniš šta znači taj znak. Nećeš tačno reći. A ja znakove bar znam. Dobro. Ko ajde? Šta znači kad vidiš znak, znači okrugao, pre, ono, X crveni, plavo unutra, kako ne znam, zabranjeno zaustavljanje i parkiranje. Nije tačno. Kako nije tačno? Nije tačno. Pa evo piše ovde. Pa piše, ali nije tačno. Pa šta znači? Zabranjeno zaustavljanje i parkiranje sa strane na kojoj se nalazi znak. Ja stanem. Čekaj. Znači, sa te strane gde se nalazi znak, tu je zabranjeno zaustavljanje i parkiranje. S druge strane možda nije. Ali nisi rekao sve. Razumeš? Aha, ja gledam, sad čekam. Ja tu istu foru prodam ćalet. Dobro. Prvo je popizdeo, pa se oduševio. Pa ja mislim da svi vozači su u tom filmu. Uglavnom, imao sam stvarno ok instruktora, nego ja sam znao da ja moram da položim. Dobro. Da ja sad moram to da uradim. Dobro. I da imam jako ozbiljan razlog zbog kog ja to moram da uradim. I onda je to meni samo nabijalo naš tenziju, a već imam anksiozni poremećaj. I onda mi je, znači, ja sve odradim super na poligonu, poligon, sva tri puta bez greške. Izgaziš babu ispred pijace. Virtuelno zgazim babu. Zato što bukvalno prvi put kad sam polagao, sve odradim fantastično na poligonu, skrećemo, izlazimo s poligona i ja padnem. Padnem zato što nisam pustio babu da pređe na pešačkom koji se ne vidi, znači zebra se ne vidi, ali ima znak. A ja gledam u zebru, nema zebre, a baba nešto zvera. Neće baba nigde, ja kaže ovaj, pa vi niste videli onu gospođu koja je stajala na pešačkom, pa rekao gospođu, ja sam ali pešačke nisam, jel? I ovaj, stvarno čovek, ono kao, fer je bio, nije pokušavao da me obori, nego kao, to je nešto zbog čega ja stvarno ne mogu da te pustim. Da, znaš. Nađu gomilu nekih, znaš, ja se sećam, biciklista i dan danas, ono, koji je vozio ispred mene, ono, znaš, samo da. Što ne padneš bicikla, znaš, i ja sad kao treba da prilagodiš brzinu njemu, nema tu prilagođavanja, ja sam mogu samo stanem i da, ono, kao niste dovoljno, kao usporili. Da. Znaš, da. Tako neke gluposti. Pa meni je ovaj jedan rekao, kao, a vi nemate treću brzinu, kao, pa imam, ali ovde je ograničenje 40, kao, što bi, znaš, što se dobacuje. Opterećujete motor. Pa ne opterećujem pa, tebe, ono, nego... Da, jel tvoj auto, šta? Ali mislim, znaš, tako čisto nešto da ti podjebava. Pa... Ne sme to da se kaže u tvojom podcastu? Ne smo prvih 10 sekundi. A. Tako da neću ovo seći za najavu. Do jaja. To, da, ima neka fora kao, da. Ne smeš da navlačiš publiku tako što imaš psovke u ono, prvih 10-15, to je baš onako, to odmah gasevi klipovi i ostalo, da. Ali ovako ako se provuče u duhu jezika, nisam baš u fazonu da bipujem. U duhu jezika. Jeste u duhu jezika. Mm. Kako tvoj ćale, Dragan? Da. Jeste? Da. Jesi imao nekada ono trip, baš mi to palo na pamet sad kad sam se, kad si pričao njemu, pošto je moj ćale bio Dragan, jesi imao nekada trip da se potpisuješ kao, ono, Goran Dr. Bogunović? Ha? Ja sam mislio da sam samo ja imao taj trip. E, to je super kad ti ćale, da. Kad ti ćale to ime počinje na DR, razumeš, možeš kompletno da. To da ubaciš. Kako one sve to protiče, razumeš? Pa da. Što znači to sve to? Pa verovatno Stanimir ili tako da. Nešto. Ili neko... Stojadin. Pa. Ove. I stari protiče.
malo glupo što ti, ja ne znam kako se zove otac Protićev. Ovo, a, je super fora što može, a, mi možemo da ubacimo DR kao srednje ime. Pa da. Znaš, nije ograničeno na jedno slovo. Pa da. Kako ono je? Ja koliko ja. Goran DR Bogunović. Ivan DR Ćosić. Da. I to je jedini način na koji ću ja biti DR. S obzirom da nisam ni diplomirao ovaj, anglistiku. A čekaj, što ću pisati u drugi faks? Pa da ne završim i drugi. Aha. Ko što nisam ni prvi. Ti si upisao dva i nijedan nisi završio. Da, aha. Da. Ja sam upisao prvi faks da bi objasnio situaciju. Ovaj, ja sam odrastao u, da kažem, patrijarhalnoj porodici, odnosno patrijarhalnoj u smislu ćale je ono, bog i batina, znaš. I često je donosio odluke i u moje ime. U ime svih? Pa da. Ja sam rešio da ćemo mi da glasamo ovako. Da. Ovaj. I uvek sam voleo životinje kao klinac i upisao sam srednju poljoprivrednu za veterinarskog tehničara. Međutim, voleo sam i knjige, voleo sam i da pišem, voleo sam američke filmove, mislim i ruske, ono, ali američki su mi bili, nekako su mi baš legli, znaš, i stripovi, i engleski sam zapravo naučio preko ovaj, Cartoon Networka. Mm-hmm. Jer lakše mi je bilo da u stvari Cartoon Networka i filmova, mm-hmm, lakše mi je bilo da naučim jezik nego da čitam dovoljno brzo ove titlove. Stvarno? Pa da. Mm-hmm. Pa do 6. ili 7. godine, to je naučno dokazano, deca ne uče nego usvajaju. Znači kao, to ti je ono viši stepen učenja. Znači, ti samo kupiš kao sunđer. Uh-huh. I tako sam naučio engleski. Išao sam na privatne časove kao klinac da naučim... Odakle ti Cartoon Network pre 7. godine? Cartoon Network, nego treći kanal koji je puštao crtaće tipa... Sećaš se trećeg kanala? Sećam se, ali ne tako rano. Da, oni su puštali Voltrona, puštali su... ovaj, Tritona, to smo pominjali u onom drugom podcastu, ako smemo da ga reklamiramo. Naravno. Mm. Voltron se sećam. Da. Voltron se sećam se trećeg kanala, sam mislio da je to bilo kasnije. Bilo je gomila crtaća, koji su se preklapali sa Cartoon Networkom kasnije. Da. Što se sećam, ono, montaža ono, raznih antena za treći kanal po krovovima, a ne da. Da sam bio dovoljno dete da razumem kako to sve funkcionira. Dobro, ja sam malo, ovaj, da kažem, ometen u razvoju. Nastavi. Uglavnom, ovaj, bolje da slušaš nego da čitaš brzo. Da, i bukvalno sam usvojio jezik. U školi sam učio ruski, i u osnovnoj i u srednjoj. Potpuno protraćeno vreme, ono, sad znam možda 10 reči. Pa njimaš. Na ruskom, od toga su 8 iste kao i na srpskom. Ove, uglavnom, upišem ja veterinu, odnosno poljoprivredni veterinarski tehničar, jel? I, ono, super sam bio đak. Jedini sam imao peticu iz latinskog u razredu. Stvarno? Da. Dobro. Jer je profesorica bila prelepa. Prelepa žena. Ti si režio da impresioniraš? Da. Dobro. Ovaj, nije bila, da kažem, onako vulgarno ovaj, privlačna, nego toliko jedno elegantno stvorenje. I tako,
mio glas i, znaš, svaki pokret joj je bio, znaš, kao da je vežbala za film. I ja rekao, ja ovdje moram pedijom. Hoću ja da vežbam za film. Da, samo sutra. Ove, i kao, treba da se upiše fakultet, ja sam teo srpsku književnost. Međutim, nismo se svi složili da ja hoću književnost. Ono što je bilo sreća u nesreći... U tom trenutku imaš 19. Da. Sreća u nesreći je što je to bilo za vreme bombardovanja. I onda si mogao da... Nije bilo prijemnog ispita, nego moje samo odneseš... Da, odneseš, jeli, ocene i na osnovu toga prave listu. I kao ja ću da se prijavim na poljoprivrednom fakultetu, na animalnoj biotehnologiji, što je stočarstvo, zapravo. Znaš, ali mnogo kulje zvuči kada kažeš animalna biotehnologija. I da budem kauboj kad porastem. I upisao sam, mislim, predao sam dokumenta na filozofskom. Međutim, ja sam ovde na poljoprivrednom bio 10. na listi, a na filozofskom sam bio 41. A 40. je za budžet. I sad tu je bilo ono kao, pa vidi, ono, to je tvoje da odlučiš, ali ono, ako ne budeš na budžetu, nećemo ti plaćati. I ja rekao, ništa, pisat ću stočarstvo. I dođem da se ispišem tamo, mislim da pokupim dokumenta na filozofskom i ta žena, što nam je vraćala dokumente, kao, sine, gde ćeš, sačekaj, ispisat će se neko. Znaš, ko je blesa da se ispiše zbog budžeta. Da, ali te godine smo predavali dokumente na više fakulteta. Pet fakulteta, mislim, nije pet, ali... Dobro, ja sam na dva, ali ono... Ja rekao, ma neće niko, ja ovako uzimam dokumente, dolazi devojka, ispisuje se. Rekao, a mogu ja sad da vratim? Rekao, ne, nema nazad. I tako sam upisao stočarstvo. I za 4 godine koliko sam proveo studirajući stočarstvo, ja sam dao 2. I ja sam morao da napustim taj fakultet, ali nisam imao rešenje kako to da izvedem. Čekaj, kako sad sa srpskog na anglistiku? Sad ću da ti objasnim. Ja sam morao da smislim kako da napustim taj fakultet i da preživim gnev mog oca zbog neodobrenog dela. I onda sam ja smislio da se ja prijavim u vojsku. Jer pa i sad, tad je vojska bila 9 meseci. 9 meseci ja imam smeštaj, 3 obroka dnevno, odeću, obuću, sve obezbeđeno. Valjda će se smiriti za 9 meseci, razumeš? Ja sam bukvalno pobegao u vojsku da bi mogao da napustim faks. Međutim, kao šta sad? Ok, pobego sam. Bio sam u Pirotu na obuci 3 meseca, pa nije bilo baš ni blizu da dođe u posetu da me oleši. Graničar sam bio, jel? I posle toga sam bio na graničnom prelazu 6 meseci. I kao, ajde sad imam vremena da razmislim šta hoću zapravo. I kao, pa šta mi ide u životu, šta volim? Volim da gledam filmove. Volim da pišem. Kao, ajde da ja probam da upišem engleski. Što je bilo
ravno, pa ne znam, ono, lutriji. Jer učio sam ruski u školi, znači tamo se prijavljuju ono, gimnazijalci sa prosekom 5,99, ne znam, veš? I kao 4 godine su intenzivno učili taj jezik koji ja sad želim da jeli, učim na fakultetu, a kao ono, mogu da navedem Tom i Jerry crtani, ono, kao referencu, razumeš? I u stvari ne mogu tu baš... Dexterova laboratorija, da. Uglavnom, ja sam spremao ispit kada sam bio pomoćnik dežurnog, a to je bilo noć. Znači, celu noć sedim u kancelariji i radim testove. Da. I u Pirotu mi je potporučnik ukrao tu knjigu, pošto su se spremali za NATO standard, a ja nisam mogao ništa da uradim, jer znam da mi je on ukrao, jer njemu sam bio pomoćnik dežurnog i znam da je spremao, da se spremao za taj NATO ispit, ali on to toliko ležerno, onako kao, znaš, kao, nestala je knjiga. Bože, šta se desilo? Uzeo si, znam da si uzeo, razumeš, ono kao, mogu si iskopirati, čoveče, znaš. I onda sam morao da nabavim novu knjigu i tad sam već prešao na karaulu Bajmok i onda sam tamo, pošto sam bio desetar, stalno sam ja bio dežuran i onda sam tako kao tamo učio, spremao ispit. Od Mađara ne preti opasnost. Pa da. Osim ono kad sam onomad izvršio to si ti opasno za Mađare, ali da. Nama ne I am the danger, što bi rekao Walter White. Uglavnom ja sam rekao kada smo pravili raspored ko će kada da ide na redovno odsustvo, ja sam bio zadužen da pravim raspored i rekao sam ljudi meni treba od ovog datuma do ovog kad je polaganje. Sve ostalo, ono, ćemo da se dogovorimo kako god vama odgovara, ali meni to treba. I dogovorimo se mi tako. I odem ja na polaganje i bilo je tada 80 mesta, ako se ne varam, 40-40. Možda sam slagao. Samo finansirajući ili sufinansirajući? Budžet 40 i samo finansirajući 40, a prijavilo se preko 300 ljudi. I ja sam bio siguran da ja mogu komotno da se vratim nazad na karaulu, razumeš, i da plačem tamo na mađarskom. Ali kao, ajde, došao sam. Imao sam, ja ne znam, mislim, tad sam shvatio da sigurno postoji nešto što upravlja stvarima i što može da izvrši nekakvu intervenciju, da se neke stvari poklope na takav način da to bude ravno čudu. Da čujemo. Ja sam, što se tiče komunikacije, ono, engleski mi je bio, pa nije perfektan, ali odličan. Gramatika 0. 0,2. Recimo. Tarzan English sa dobrim vokabularom. To je to. to. Ono, samo nemoj da pišem. Ne, mislim, šalim se. Tarzanski sa velikim vokabularom. Vidi, to je ja to, znam, ja ono. Znam da to tako treba da se izgovori. A zašto? Jebem li ga. Aha. Da, to kad imaš osjećaj. Da, ja znam da je po sluhu a banana i da je an apple. Znaš, i sad kao zašto je to tako? Ne znam, ali je tako. Ne. Ja sam imao neku neverovatnu sreću da je gramatike bilo
nešto promil od prilike. Sve ostalo je bilo razumevanje. Aha. I vratim se nazad na karaulu, pozove me, zapravo ne, sa halo govornice sam zvao prijateljicu iz Novog Sada da mi proveri koliko nisam. Koliko si loš? Koliko nisam prošao, da. I kaže ona meni, 27. Šta 27. ispod crte? Ne, 27. si na listi. Nemoguće. Bude. Znaš, kao ne, bukvalno nemoguće. 27. si na listi. Jesi ti sigurna da nije bio još neki Goran Bogunović? Nije, majmune, 27. si na listi. Ne, oni su nešto zajebali. Ne znam, nešto. Ja sam došao da proverim šta su oni zajebali. Onda mi vrate pare moje. I kao, ja stvarno 27. na listi. Zapravo, mislim da sam bio 25. ali dvoje su bili pobednici republičkog takmičenja i oni ne polažu prijemni, nego odmah su prvo i drugo mesto. Znaš, kao kad platiš oglas na Google, pa si iznad rezultata. Premiju. Da. I čovječe, ja upadnem na faks. Ja upadnem na anglistiku sa svojim silnim znanjem ruskog jezika. čekaj, koliko tebi ostaje dalje vojske još? Ostalo mi, pazi, ja sam bio decembarac. Aha, taman, septembar se skinuo. Taman, do duše, imao sam tu pred kraj jednu situaciju gde sam trebao da robijam 15 dana, pa bi mi bio produžetak 13, pa bi onda bilo malo gusto, ali sam uspeo nekako da ispeglam. Je li to kad si upao u Mađarsku? Ne. To kad sam upao u Mađarsku, oni su bili toliko nespremni i nesvesni šta se desilo. Za invaziju. Da nisu ni javili da se... Da je budala... Pa da si objasnio buckasto, mislim da je red da ispričaš. Pa da, pa... Čisto zbog konteksta da ne bude... Pošto sam bio, jeli, graničar i desetar sa čvarcima, jel, gospodin čovek, kada bismo išli u patrolu, ja sam bio vođa patrole, a kolega koji je išao sa mnom je bio pratilac. I sad, tako su namestili da... pola karaule su bili govornici mađarskog jezika, a druga polovina negovornici mađarskog jezika, znači mi ostali, da ukoliko idemo u patrolu i sretnemo mađarsku patrolu ili naš dođe do neke situacije gde treba da se komunicira, da imamo nekog ko može da, jeli, da komunicira sa njihovim organima. To svuda pravilo. Ne znam, kod nas je bilo tako. Ne znam da li su uspeli da potrefe tačan broj. Baš mi interesuje da je to tako za Rumuniju, za Bugarsku. Da. Nije mi nikad palo na pamet da pitam i da proverim to. Uglavnom, reon se sastoji iz dva dela. I svaki je, pa da kažem, otprilike 12,5 kilometara. Ja sam uvek išao na levi deo reona i to večer sam dobio desni, na koji nikad nisam išao i na kom se nalazi granični prelaz. I pošto sam desetar, ja sam automatski vođa patrole i idemo kolega i ja do graničnog prelaza, a na graničnom prelazu Bajmok je tada radio moj drugar, odnosno momak sa kojim sam odrastao, bukvalno ceo život se znamo, u istoj ulici smo odrasli, neću ga imenovati, osim ako sam ga imenovao u buckastu, ali mislim da nisam. Ne, Peđa. Ne znate ga vi. Da, ne znate vi Peđa. Uglavnom, reko, idem ja da vidim, možda je Peđa tu, možda radi. I krenem ja i ovaj moj kolega kaže, Bogun, gde ćeš?
E, reku, idem samo da vidim, možda mi je tu drugar, da se javim. Gde ćeš, čoveče, si normalan? Idem, brate, on ne, 10 metara, razumeš, šta si se uspaničio? Ma vraćaj se nazad, čoveče naš. Reku, alo, bre, desetar. Na. Joj, ako gleda i znaš, ono, vidim da jako ne veruje šta radim, a meni nije jasno šta je problem, znaš. I prilazim ja ovim carinicima i sad vidim da me gledaju nešto čudno i sad tu je bio jedan lik, tako 2 metra plus, dao sam mu ime Mrvica u glavi i lik mi gleda i spušta ruku na pištolj. Ja rekao, koji moja jebate, znaš. S tim što kad ideš u patrolu, ti si u punoj ratnoj opremi, ti imaš, znači, pušku, kalaš, jel? Imaš 4 okvira, što je 120 metaka bojevih. I ja prilazim i sad kad sam vidio da ovo ispušta, ja, i u uniformi, jel? Ja kao, ja se izvinjavam, samo sam teo da proverim Peđa, moj drugar, on radi, jel, ovde na carini, pa sam teo da proverim samo da li je možda tu večeras. A Mrvica me gleda i kaže, nem tu dom. Ja skontam da sam ja ušao u Mađarsku pod punom ratnom opremom sa puškom i 120 metaka bojevih namenjenih za uništavanje žive sile, razumeš? Invaziju. I u uniformi, znači, ono kao, kročio sam čizmom, razumeš? Ja ovako gledam, i oni zbunjeni, i sad tišina. Je zastarilo to danas, brate, smijemo mi ovo da pričamo u podcastu? Da, to je bilo 2004. Zastarevaju međunarodni vojni incidenti. Mislim da zastarevaju za 10 godina, ali vidi, verovatno ćeš čuti sledeće nedelje da li je zastarelo, ako nije. Boga mi, ja ću da zovem Ptikija da proveri. I uglavnom sad stojimo, i Mrvica me gleda, i ovi me gledaju, i ja gledam u Mrvicu, i ja kao, onda ništa, hvala, i okrenem se, i paljba, i ovi me gleda, ortak i kaže, Bogun, zašto si ušao u mađarsku teritoriju, naoružan, pa zašto mi nisi rekao, čeče, pa rekao sam ti, pa nisi mi dobro rekao, razumeš, mi smo uvatili štraftu, oni su bili toliko zbunjeni, nisu znali šta se zapravo tu desilo, da oni ošte nisu prijavili granični incident, i ja nisam završio na robiji, jeli. A zašto trebalo da ješ na robiju? Pustio sam kuvarovu devojku da prespava na karaoli, pa se je uhvatili. Da. Da. Kuvarovu devojku? Kuvarovu devojku? Da. Kuvar je iz Subotice. I nećemo o tome, zapravo, u stvari ajde, šta? Kuvar je... Te zadužio, razumem. Ne. Mi uvijek poštujemo kuvar. Vidi, kuvar ti je kao, kad imaš, ono, kad odiš u kafanu i kada si neprijatan prema konobaru, mi koji smo radili kao konobari znamo da ne treba biti neprijatan prema konobaru, jer kao ta osoba ti donosi tvoj kapućino. Znaš. Kuvar mi donosi mnogo raznovrsni, da kažemo, jelovnik od kapućina, tako da prema kuvaru moraš biti ljubazan. A inače, ono kao super je bio lik, stvarno, i ono, ostali smo prijatelji. I uglavnom, on je iz Subotice, devojka mu je iz Subotice, i kolega jedan je bio na redovnom, bio je vikend, ja zamenik komandira karaule, i dolazi taj kolega sa redovnog kolima i dovodi kuvarevu devojku. Dobro. Šta, nek se vide, vole se mladi, jel? I sad,
prilazi ovaj meni onako stidljivo posle nekog vremena i kao, Bogu ne, te ja sam nešto da te pitam, znaš, da li bi mogla moja devojka da prenoći na karaoli? Nismo se vidjeli, brate, znaš, ono kao, valjalo bi ispuniti neke, da kažem, obaveze i to. Ja rekao, pa buraz, da se ja stvarno pitam, nije problem, ali kao najavio se stariji vodnik Urke. Urke se najavio da će doći u kontrolu. Urke je jedna ljiga od čoveka. Pozdrav za Urketa. Pozdrav za Urketa. Ovo, mislim, rekao sam mu to i lično, tako da, ono, znaš. Evo i na YouTube-u. A rekao sam mu i preko Facebooka. Aha. Jednom prilikom kad smo pričali o tome, pa se on ubacio, rekao, šta se ti javljaš? No, sad nema veze. Uglavnom, ovaj, Urke je izgledao kao onaj patuljak iz Snežane i 7 patuljaka, stara ona verzija. Znaš, onaj slinavi što mu sve visi. Dobro. Znaš, za Urketa nisu imali kombinezon, koliko je bio sitan, i onda je nosio taj neki, ono kao najmanji koji je mogao da nabavi, i tako je sav bio, znaš. A ovako je pričao. Znaš. I kao dodatno je iritantan, a iskompleksiran lik, pa se tripo je sad kao u uniformi i sad je on nešto, znaš. I ovaj, dolazi Urke. Da, treba da dođe Urke u kontrolu. Ja rekao, brate, smisli kako, znaš. I mi nju sakrijemo u spavaonu za interventni vod. Kao kad se desi neki incident na granici, tu dođe interventni vod da prespava. Niko u tu spavaonu nije ušao 5 meseci i 29 dana. Razumeš? Znači, od kako smo mi tamo, to je zapečaćeno, niko nije ulazio tamo. Skine ovaj moj žiletom pečat, ubaci u menju spavonu, vrati pečat, sve regularno. Što se pečat ta spavon? Da, zato što je to za interventni vod i to se ne dira. Kapiram. I ovaj, dolazi Urke, treba da ide na reon, ali ono kao jebe mu se da radi svoj posao za koji ga plaća država. U duhu jezika. Da. I ovaj, i zbog kojeg nosi tu, ono, zbog čega nosi tu uniformu kojom se kurobeca i glumi autoritet, jel? I ovaj, dolazi on kod mene i, u stvari, prvo dolazi da legne u njihovu spavaonu, standardnu, zaključano. Kaže, Bogunoviću, gde je ključ od ove spavaone? Kod ja znam, baš ja imam ključ. I ode Urke, brate, na sprat, u spavaonu za interventni vod. Znači, bukvalno ni jedan jedini put niko nije pipno onu kvaku, nego to već. Razumeš? I nađe on nju. Baksuz ili dojava? Hm? Baksuz ili dojava? Nije dojava, znači 100% nije dojava. Nije dojava zato što bi ovaj odmah otišao jer je ljiga, aha, i da on pokaže kako ovo, znaš. Kako on znaš. Nego je ovo bilo toliko vidno da ga je, znaš, ono, da nije imalo veze s vezom nekom. Hmm. I on otvara vrata i kaže, a nema svetlo unutra, a mislim ova plava, brate, sija, razumeš, kao Las Vegas. I on ovako gleda i kaže, koja si ti? Ja gotovo, razumeš. I okreće se on prema meni, a ja, znaš, ono kao, nikad ništa nisam znao šta se dešava tamo na karauli, i mi kaže, Bogunoviću, aj sad reci da ne za ovo nisi znao. Ko nisam znao. Nemam pojma, brate, šta se dešava. Uglavnom, ja, kuvar, stražar jedan, stražar drugi, požarni. Postavi nas na 5 mesta na karaoli, velika je karaola nas prati, jel? Da pišemo izjave. Šta se desilo? Mi smo, ja ne znam kako,
kojom alhemijom smo mi uspeli da se dogovorimo i napisali smo 5 identičnih izjava. Tipa, ja odem da ovom dam hemijsku pa mu kažem šta da napiše, ovaj odnese ovom papir. Znaš, znači, riba je ninja. Mi smo u primopredaji dužnosti imali minut praznog hoda i ona se uvukla u, u ovaj karaulu i, i sakrila se u spavaoni. Tako se desilo. To je bila naša verzija. Je, i ovo zastaralo. I to ćemo da provjerimo. Pa ne, mislim, ovaj, ako će me sad hapsiti za to, vrate. Zamisli? Mislim, ne znam. Nema veze. Uglavnom... Plaćam stani hrana. Da. Uglavnom, Urke nije smeo da prijavi da je bio incident. Aha. Bez znanja kapetana. Inače, kapetan... kapetan prve klase, zvali smo ga Prcko. Prvo da naglasim da ono, sa Ćaletove strane sam Bosanac, ali ovo je Bosančina, ona stereotipna sa, sa piljevinom umesto mozga. On je kapetan prve klase tako što je završio ŠRO i aktivirao se za vreme rata. Ja mislim da on metka nije video na ratištu, ali mu je isto tako bilo jako bitno što je on kapetan i on je tako, znaš, to lišni, ali je, znaš, sav onako zajeban. Napoleon. I, da, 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 Napoleon kompleks. I uglavnom, poređaju oni nas celu karaulu i sad mi tako stojimo, neka kiša pada, znači, Miloš Crnjanski se obe, atmosfera, ono, znaš, blato, oni hrtovi gladni, mislim sad nema hrtova, izmišljam. Uglavnom, mi tako stojimo i kisnemo, a Prcko tako, znaš, maršira ispred nas i kaže, ova karaula od danas ima da se zove kupleraja. Kuvar doveo neku, da sad, jeli, kurvu, kaže, ja ne znam, to je nečije dijete, to je možda pošteno. Al to je za mene kurva, doveo da, jel, znaš, hteli ste da jebete, e sad ćete da najebete. De staru džukeli 15 dana robije odma. Kuvaru 10, stražarima 7, požarnom 5. Zašto, znaš, se razmišljam, što meni 15, brate, pa nije moja riba, je, znaš. Ali kao ja sam desetar, ja sam zamjenik komandira, jel? A to je po odgovornosti? Da. Međutim, pošto je Urke već javio da je stanje redovno, nisu mogli retroaktivno da jave da je bilo problema, jer bi ih rebnuli, znaš. I onda je desetar džukela svaki dan imao 50 km patrolu. Svaki jebeni dan, znači čoveče 50 km svaki dan, to je 12,5 pa nazad, pa ti daju da odmoriš malo i onda pa 12,5 pa nazad. Svaki dan tako. I ovaj, jednom, i tu sad nemaš vremena da se zaustaviš, ti moraš da ideš određenim tempom da bi stigao tamo, sad da ne odajem tajne kako se, jeli, vrši komunikacija između organa druge karaule, ali ti moraš biti tačno na vreme tamo i moraš biti tačno na vreme nazad, jer ukoliko zakasniš 10 minuta, diže se uzbuna i dolazi interventni vod. Da spava. Da spava tamo, znaš. I jedno veče meni čizme bile mokre od prethodne patrole od Rose, ja uzmem neki par koji je tamo stajao, a te čizme su bile broj veće i ne znaš dok ne napraviš određeni broj koraka da ekserviri iz džona, iz pete, pošto je prekriven kožom, dok dobro ne nagaziš ti ne osetiš taj ekser. Ja sam 25 km morao da hodam
određenom brzinom i da se nabadam na taj ekser. I ja sam, kad sam se vratio nazad, ja sam bio lud. I, znači, ja skidam pušku, bacujem metak u cev, skače ovaj moj na mene, skače mladi vodnik. Ne moraš mali na liniju punjenja i pražnjenja, ja ću sve, znaš. Jarko, majko, kao, došao sam ovde da odradim svoje, pa šta treba da me, znaš, ono, da crkvim ovde. Znaš, ono, načestito im se mile nove godine, jedva me smirili. Ja se budim ujutru, i sad kontam, znači, nikad neću završiti vojsku. Večno ću ostati ovde. Ima tih osjećaja. Da. I rekao, ajde, idem da vidim dnevnoj zapovesti. Ono, šta su mi spremili? Nema me nigde, brate. Znaš, danas nema, sutra nema. Nigde. A to je bilo pred kraj vojnog roka. Oni su mene skinuli sa svih dužnosti. Vrhovna komanda te je skinula sa brojnog stanja. Da. Nemate se brinuti. Brat. Vaše dužnosti više ne postoje. Oni su skontali, pusti budalu sad. Brate, junač. Ono, nek odradi još ovih koliko mu je ostalo. Ali pazi sad ovo. Kuvar je postavljen taj dan da bude stražar, kao to mu je bila kazna. Ali ono, kazna nije da kuvar bude stražar, kazna je da stražar bude kuvar, jer biti kuvar je pakao. Razumeš? Kazna za vojnike, tamo, da. Kazna dan. Je za vojnike da im neko drugi bude pa kuvar. Brate. Oni su njega držali jedan dan tamo i onda su skontali da to nije bila dobra taktika i vratili ga nazad u kuhinju, znaš. Ali taj dan kad je bio stražar, ja sad prolazim samo onako sjeban, znaš, i prolazim pored njega i on se nešto okreće, znaš, od mene. Ja ga gledam, rekao, ti ovog, kao šta si sad ti kao nešto nadrko na mene, brate, ja najebao zbog tebe. Kao, pa ne, brate, nego, ono, ne mogu da te pogledam oči, razumeš. Kao ja sam ti napravio sranje. Ja rekao, druže, nisi mi ti napravio sranje. Ja sam rekao da može, znači to je bila moja odluka. Što je greška, ali je bilo ljudski. Ali je, znaš, ali je to, ali to je moje. Nisi mi ti stavio pištolj na slepočnicu i rekao da mora. Razumeš? Aj, mislim, znaš, ono, šta je najgore? Tad još nismo znali da neće biti zatvora, znaš. Šta je najgore? Ono, 15 dana robije, znači 13 dana duže ću ostati, pa samo ćeš me duže gledati. Ono, mislim, ovo moju ružnu njušku. Da. I svaku noć ja se vraćam tipa u 3 ili u 4 sa reona iz patrole. Svaku noć je mene čekao spreman topao obrok. Znači, on je ustajao, iako ustaje već sat i pol pre nas, on je gledao u dnevnoj zapovesti kad se ja vraćam s reona i ustajao da meni spremi klopu, da me sačeka vruće, jer zna da sam gladan, razumeš? Znaš, ono, vrate, ja ono, ulazim u trpezariju, osjetim miris, znaš. Ulazim u trpezariju, ono stoji na stolu, vrate, meni, jako sam, nisam baš, ono, lak na suzama, brate, knedla mi stoji u grlu. Ho jebote, ono, svaka ti čast, matori. Znaš, koliko je mene ispoštovao zbog toga što sam ja uradio. Pa ispoštovao si ti njega. Jesam, ali ja, znaš kao, ne očekujem reciprocitet. Pa nije ni bio tražen. Pa da. To je samo gest. I to mi je, znaš, ono, to su te neke lepe priče iz vojske. Daj ti skuvam nešto toplo. Može. Opa. Dobar srk. Da. Dosuli smo kafu.
Ti ja smo se povezali kad je nestala Tijana Jurić. Tako je. I tad smo intenzivno komunicirali i pokušavali da prenesemo poruku. Kontekstualno je ove nedelje lansiran Pronađi me servis, pao je sajt MUP-a i sve to, a ono što ljudi možda ne znaju da si ti bio ujak, ne znam kako se to govori uopšte, a ujak Tijana Jurić. Ali mi je sad interesantno da si ti bio u Bajmuku u vojsci, a nisam znao da si da se to sve tako izdešavalo, pa mi je sad ovo kontekstualno isto dobra veza. Ja sam dobio prekomandu na karaulu Bajmuk iz razloga koji ne mogu da disklozujem. Starešine su smatrali da sam vezara, a ja sam zapravo uradio nešto što je, zbog čega su mi bili posle jako zahvalni, nebitno, ali... Mm-hmm. Tamo si imao familiju. Praktično cela majčina strana familije je u Bajmuku i mi smo strašno bliski. Mi smo bukvalno kao porodica. I kad se to sve izdešavalo, ti si tačno znao sve lokacije, sve šta se gde ono, na pamet. Da, samo što kada se to desilo... Kako to izgledalo zbog porodice? Pa mene je nazvala sestra od druge tetke da mi javi, ja sam spavao, bilo je nešto rano ujutru, i ona je mene nazvala i rekla mi je, Gorane, Tijana je kidnapovana. I meni kao, znaš, ne procesuiram to. To što mi ona rekla. Mm. Nema mi smisla. I trebalo mi je malo vremena da shvatim šta je ona izgovorila. I kao, zašto bi je neko kidnapovao? Kako kidnapovanje, znaš, ono nije film američki. I onda sam ja pozvao sam mog brata, rođenog brata Tijanine majke. Mm-hmm. I kao, Milane, šta da radim, ja bi došao, ako mogu da pomognem bilo kako, i on mi je rekao, kao, nemoj dolaziti, nema poente, jer svi su na nogama i u najboljoj nameri su napravili problem jer su pregazili sve tragove tražeći nju. Mm. I kao ono, najbolje što možemo da uradimo sada je da prepustimo ljudima koji su stručni za to da rade svoj posao. I rekao, znaš, kao, okej, ne želim da sad dođem tamo i da budem opterećenje, nego ću ja da uradim najbolje što ja mogu. Nakon toga sam se čuo sa majkom mojom, koja je bila u Sutomoru, i rekao, znaš, kao, šta da radim? Trebalo je da idem u Sutomore, pošto mi je tad počeo godišnji odmor. I ja rekao, šta da radim, ja bi da idem tamo, ali oni mi kažu da ne dolazim. Znaš, i ona kaže, kao, dođi kod mene, jer meni sad trebaš, njima kao fizički, ako ćeš biti tamo, ne igra neku ulogu, ali meni trebaš ovde da mi budeš emocionalna podrška. Mm-hmm. Tijana je veče pred povratak, ona je bila na moru. Mm-hmm. I veče pre nego što će se vratiti nazad u Suboticu, je bila baš kod nas u Sutomoru. I vratila se u Suboticu, u Bajmoku se igrao turnir u fudbalu i otišla je u Bajmok kod babe i dede da bude tamo s drugarima, da gleda turnir. Jel? I mislim, tad se desilo
to što se desilo. I ovaj, ja sam to vreme što sam bio tamo uz majku, manje sam vremena proveo kao njena moralna podrška nego što bi trebalo, ali mislio sam da je bitnije ono što mogu da uradim u tom trenutku, a ja sam tad već imao veliki broj prijatelja na Facebooku i ono kao Twitteru. Twitter nisam imao, ali mislim Facebook mi je bio ono kao mreža of choice, jel? I u onim mojim ispovestima i lupetanjima sam nakupio veliki broj prijatelja i pratilaca i rešio sam, eto kao, mogu da na to iskoristim, da zapravo ljudi shvate koliko je ozbiljna situacija, jer kada smo shvatili da je ona nestala, nikome ni u jednom trenutku nije palo na pamet da je ona možda pobegla ili da je nešto zbog loših ocena ili da je bilo šta tog tipa, zato što, znaš, sad da kažem, nije bila problematična osoba, to ne znači ništa, razumeš. Morao bi da je znaš da bi shvatio koliko nema, znaš, ono, koliko bi bilo besmisleno da uopšte i pomislimo na bilo šta tog tipa. Da, prosto znaš kakvi su. U bilo kom drugom scenariju, znaš. Znaš nekoga, znaš koje su tačno, opcije, šta može da uradi, šta je... I i tako, jeli, tako smo se ti i ja konektovali i ja sam pisao ljudima i koje znam i koje ne znam i molio sam da ono šire vest o tome da je nestala i objašnjavao da nije neka zajebancija u pitanju i da nije ono vratit će se za dva dana, nego da je stvarno nešto jako pogrešno. I odazvao se jako veliki broj ljudi i zahvalan sam i tebi sam zahvalan. I i onda su se zainteresovali i mediji. Znaš, i onda su zato krenule neke priče. Mislim... Ali kad uđu u mediji, onda ne možeš da kontroliš ništa. Da, ali, znaš, volim da iskoristim svaku moguću priliku da pomenem koliko je to jedna lešinarska industrija i koliko bi veliki broj ljudi koji rade u toj industriji trebalo da bude sramota da sebe nazivaju ljudskim bićima uopšte i da ih bude sramota kakve stvari koriste kao izgovor da rade užasne stvari drugim ljudima i neće nikad odgovarati za to. Jer to što oni rade nije kažnjivo po zakonu u većini slučajeva, ali ja sam zapamtio stvari, zapamtio sam i pamtiću dok sam živ, kako su nas naterali da se osjećamo onda kada smo već bili totalno uništeni. Znaš, jedna osoba, ne bi je nazvao ženom, je pokušala da uceni mog zeta da da intervju ekskluzivan, objavom, jer kao ako to ne bude ekskluzivno, onda, znaš, ona ne može da izađe u susret.
Znaš, aha. Bože mi se čuje. Ne znam koja bi bila odgovarajuća reakcija, a da ne bude nasilna, osim da je pljuneš u lice. Znaš. Mm. I ajde što sam, znaš, kao cimao ljude da dele tu objavu da je ona nestala, nego što sam čitao komentare na svim mogućim tekstovima i to mi je, to me je jako promenilo. To me je toliko uništilo veru u ljude i u ljudskost i toliko me je zgrozilo koliko monstruma ima koji nisu ispoljili svoju monstruoznost samo zato što nisu imali platformu, mm-hmm. i sada je imaju i kriju se iza tog te anonimnosti i pokazuju svoje pravo lice i ti sad vidiš koliko potencijalnih monstruma ima. I jedini razlog što nema više monstruoznih ubistava je što su pičke. Razumeš? Da imaju hrabrosti, oni bi uradili užasne stvari. Razumeš? Ali kao, eto, ne smeju da se usude, ali će da se iživljavaju verbalno. Znaš? Ajde to, nego što... Znaš ono? Ali da nemaju nikakvu ono, nivo empatije, da pomisle, znaš, ono kao neko iz porodice će to pročitati. Ne, nego... Zapravo su sadisti. Da. Ono, što je internet sadizam. Komentari, mm-hmm. komentari su u rangu internet sadizma. To je ono, mogu da te povredim, pa šta? Da, da, bukvalno. I kao, šta postižeš zapravo time? Da li se osjećaš bolje? Znaš. Mm. Ili se možda osjećaš sad kao viđeno. Znaš, eto, sad si uspeo da se izdigneš iz mase tako što si napisao neku gnusnu stvar. Znaš, i onda je bio je onaj klinac što je objavio da je kod njega Tijena pa tražio pare. Da, pa ono, našli su ga. Izvini, nisam to, još nije mi svi elementi mi nisu, da. Ono, ne sjećam se. Pa ne, ono kao, tražio je pare, inače će početi da je muči. Aha. Znaš, ono, mislim, glupi klinac, našli su ga juče, razumeš. Ali je maloletan i nisu imali kako da ga kazne, a se on nešto izvinjavao onda, znaš, kao, sine, sad si uspeo da nađeš empatiju, znaš, sad si se setio da to možda zapravo nije u redu, kada više nisi anoniman. To je interesantno, to je jako važno pomenuti kao primer, zato što je bilo jako mnogo onih glupih TikTokova i ostalo posle ribnikara, znaš. Da. Da. Isto. Ja sam klinci koji traže trenutak, znaš, bez svog nekog jasnog merila za empatiju, za pristojnost, za ovo, za ono, znaš, traže svojih par sekundi slave i ono, znaš, i onda bez ih, znaš, što su nama, ono, babi i tetke znali da govore da smo ne baš dareni za neke stvari, znaš, tako i ovo, znaš, gomila tih klinaca nije baš darena za taj digitalni prostor, šta je ono što mogu da kažu, a što može da utiče bre na ljude. Tačno je, ali, znaš, nisu oni, mislim, ne pravdam ih. Ma kako? Se razumemo. Samo hoću da kažem da postoji taj element da nisu oni sami sebe gurnuli u taj vakum. Taj nedostatak sistema vrednosti, odnosno naš promena sistema vrednosti iz onoga kako je bilo u ovo što je sad.
Znaš, nije stvoren sistem vrednosti koji odgovara situaciji kakva je sada. Tehnološkom razvoju, društvenom razvoju. Ja mislim da je sistem vrednosti generalno u raspadu. Da, da. Znaš, da je u pitanju raspad na svim nivoima. I onda ti upadneš u taj vakum i ti nemaš kompas. Nemaš. I ti onda kompas tražiš na mestima gde vidiš da je nešto popularno. Znaš, da nešto privlači pažnju. I onda i ti želiš da privlačiš pažnju na taj način. A to je kao klinac u osnovnoj školi koji dobacuju iz zadnje klupe da bi bio poznat. Mislim, čak smo i mi to radili, ali znaš... Da, ali to je mnogo manje... Naravno. Znaš, to nije... Ali ovo je sada megafon. Da. Znaš, to je dobacivanje iz zadnje klupe sa megafonom. Kada je onaj... Bez mogućnosti kazne. Da. Još važno. Da, ono, da. Nema odgovornosti. Odnosno, postoji odgovornost, postoji šansa, ono... Postoji šansa, ali oni uvek misle da njih neće, znaš. Da, ali postoje tačno stvari za koje ti, ono, VTK ili da. Policija zakuca na vrata instant. Mm. Postoji par stvari, ali... Okej, okay, ali imaš situaciju kada je onaj idiot ubio ženu i snimao live na Instagramu i... Onda su slali poruke, pošto je bio obrisan snimak, jel? Neko je ono kao skinuo snimak, downloadovao, i ljudi su masovno slali kao, ej, pošalji mi snimak. Za to ne možeš da kazniš čovjeka. Da, da. Znaš, trebalo bi da imaš neki moralni kompas koji ti govori da to ne treba da uradiš, ali ne postoji zakonska regulativa koja se poklapa sa pretpostavljenim moralnim kompasom. Ne postoji niti moralna regulativa. Ništa, ništa. I ti samo možeš da shvatiš da je ta osoba spodoba koja bi da gleda kako druga spodoba oduzima život ženi, mislim ženi. Kao da je bitno što je žena, osoba je. Ljudskom biću. Ljudskom biću oduzima život. Pa čak i biću uopšte. I ti kao ono, daj da vidim ja kako vrlo. To izgleda. Znaš. Mislim, i kao, prolazili su dani, i znaš, ono, pokušavaš da praviš neke pogodbe sa Bogom. Kada sam putovao za Sutomore, u vozu sam prestao sam da pušim. Jer sam ja negde u glavi imao tu neku pogodbu sa Bogom, ja ću sad prestati da pušim i mi ćemo nju, ti ćeš nama nju da vratiš nazad, razumeš? I onda sam bacio kutiju cigara kroz prozor. Tu su to oni stupnjevi cenkanje. Five stages of grief. Da. Ali, znaš, ne znam da li to spada u cenkanje, u bargaining. Ne, jeste bargaining, nego ne znam da li je ono grief. A, jeste. Nego je to meni kao neko žrtvovanje nečega. Da, znaš. I kao na neki... poremećen način, on jeste ispunio tu pogodbu, ako ćemo da predstavljamo Boga kao nešto, znaš, nešto što može da imate neke ljudske osobine, kao ja sam tražio da je vrati, kao našli su je, znaš, samo što jeli. I ja nisam ono, 7 godina zapalio ni jednu cigaretu posle toga. Ovo, mislim, nije bitno, nego sad mi nešto palo na pamet. Uglavnom, dan i noć sam bio za kompom, radio ono što sam mogao da uradim. I znaš, sve vreme sam imao osjećaj kao da je ona negde
ono, da ćemo je pronaći, da je živa, možda je uplašena, ali kao negde je i kao ako se jako, jako, jako potrudimo, mi ćemo je pronaći i sve će biti u redu, znaš. I onda je stigao poziv od Milana, od brata, i on mi je rekao, ovaj, Gogi, pronašli su je, nije živa. I ja sam se u tom trenutku raspao na molekule. Ja se ne sećam šta sam ja govorio. Ja sam urlao, ja sam vrištao, ja sam... Ne znam, ja se ne sećam svojih reči, ali se sećam, pošto tu je bilo par mojih prijatelja, ja se sećam njihovih lica, kako su me gledali dok su slušali šta izgovaram. I to mi je bilo stravično. Znaš, tad sam izgubio poverenje u samog sebe, odnosno u svoj osjećaj, kao sve će biti u redu. Znaš. Jer 12 dana ja osjećam da je sve, ne sve u redu, nego živa je. Naći ćemo je. Ja to osjećam. Znaš, i onda saznaš da je sve vreme dete bilo mrtvo, zadavljena i zakopana na prokletom đubrištu. Razumeš? I sve vreme leži tamo. I kao, ništa neće biti u redu. I nikad više nije bilo u redu. Znaš? Dobro, tebe nada držala da... Znaš, nažalost imaš gomilu situacija gde ljude nada, ono, i to što su izdržali, ali znaš šta je problem? Spasilo, razumeš, to je, ja mislim da je to ipak bolji sistem reakcije to, nego da odmah budeš u fazonu pesimističnom, ništa neće biti u redu. Da, ali ovu priču ne znam da li sam ti pričao. Pre 2023. Pre 16 godina. U novembru. Sad će biti 16 godina. Je stradala cela sestrina porodica. U saobraćajnoj nesreći. Moja sestra, zet i njihove tri ćerkice maloletne. Išli su iz Bajmoka za Novi Sad na takmičenje u džudovu. I u odnosu na Tijanu, to je taj isti deo familije, ali tako? Da. Sudarili su se sa autobusom. U kolima je bila još jedna devojčica. Ta devojčica je preživjela. Ali stvari u tome što to nije bilo kao sudar i svi su stradali i gotovo, nego su sestra i zet poginuli na mestu. A njih tri su preneli na preneli u bolnicu i posle dva dana je najmlađa, Jelena, je umrla i mislim da je prošlo još 10 ili 11 dana i umrle su i Jovana i Miljana. I mi smo ih sahranjivali u tri sahrane.
I sad moj brat Milan je, on je vernik, verujući čovek, ali kad kažem vernik, mislim onakav vernik, kakav vernik treba da bude. Po pesu. Da. Ne da je vežbao, nego duša mu je takva. Razumeš? I ja njega obožavam. On je fenomenalan komičar. ja sam učio kako da zabavljam ljude od njega. To što si ti rekao za vožnju, tako sam ja njega slušao kako priča fazone, znaš. I ovaj, kada smo sahranjivali sestru i zeta, ja mislim da sam na sve tri sahrane držao govor. Sad ne mogu da se setim tačno da li sam ja ili je majka, ali na dve od tri sam držao govor. I znaš, ono, stojiš nad otvorenom rakom i ispraćaš drage ljude. I Milan meni kaže, Gogi, vidi, njih dvoje su stradali, ali Malene će preživeti. Vidjet ćeš. Bog će ih spasiti. Ne. I onda mala Jelena umre i dolazimo na sahranu i stojimo nad rakom, novi govor, i meni moj brat Milan kaže, Gogi, evo, i ona je otišla, ali njih dve će preživeti. Videćeš. I treća sahrana i još dve otvorene rake i još jedan govor. Ja sam toliko bio besan na njega zato što me je prevario. Zašto si mi obećao? Ali bes je uobičajena reakcija. Ne, ja sam to isprocesuirao sam ja to. Ali u tom trenutku sam ja toliko bio besan, kao, pa što nas je zajebao taj tvoj Bog? Znaš, ono, kao da doće te muči. Znaš, evo ti malo nade. Nema ništa od toga. Znaš, i bio sam besan i na Milana, i na Boga, i na bilo kakav sistem vrednosti koji bi trebalo da vrednuje dobre ljude, zato što ta porodica, oni su bili toliko, kad kažem, prostodušni, ne kao neka negativna konotacija, nego toliko jednostavni, dobri ljudi. Laki za održavanje. Da, laki za održavanje. I to zbog toga mi je bilo toliko žao, jer kad sam išao u goste, ja njih preskočim. Često ne odem kod njih. Jer treba sve obići, znaš, ovi će se možda naljutiti, znaš, ali oni neće. Preskočiš one koji neće. Da, i nikad nisu zamerili. Da, da. Znaš, i onda više nemaš kako da odeš kod njih, osim na grob. Da. Znaš, i kao kada su Jovana i Miljana, kada su ležale na intenzivnoj nezi, inače to kao ne rade, jeli, medicinsko osoblje, ali pustili su me da ih vidim. Zato što su znali da ono, njihov mozak više nije radio. Bile su mrtve iznutra. Ne znam još. I pustili su me da uđem i njih dve su ležale
tačno, znaš, ono sad mi u glavi, ti kreveti. Preveliki kreveti za njih. Mm. Znaš, nije namenjeno to bilo za njih. To je za neke velike ljude čije vreme je došlo. A je tako ti veliki astuci, a njihove onako male glave i one tako, znaš, i obe su tako ležale i malo su im ovako bile otvorene okice. Ja im gledam u oči i ja ne vidim ništa unutra. I ja sam tad shvatio da to, znaš, ono, da one više nisu tu. Ja sam se raspao i ridao sam i one žene, one medicinske sestre, me gledaju i ne mogu ništa da kažu. Jer one vide da ja znam, da ja sad znam. I nemaju šta mogu, koju reč mogu da mi kažu. Znaju da je ovo, da su njih dve poslednje u porodici. Mm. I da smo sahranili već troje. Šta da mi kažu? Ništa. I samo me ono, pitala me ova jedna žena kao, hoćete čašu vode, znaš. Ja se zahvalio je. I kao, znaš, te stvari su ti krupni momenti koji slamaju. Znaš? Ali totalni slom nastaje godinama. Godinama parče po parče odvaljuju situacije, ljudi. Mm. Znaš? Kao to se desilo, pa na ovaj, majci su ustanovili rak sa metastazom. Ona je to uspela da pregura, ali tad ja već više nisam imao veru u bilo šta. Mm. Jer njoj su rekli da neće preživeti. Da ne neće, nego da je jako mala šansa. I ona se izvukla, ali ja nisam mogao sebi da dozvolim da verujem da će da preživi. Znaš. I desi se to sa Tijanom. I tada, kada se izdešavalo to sa Tijanom, ja sam shvatio da ja nisam dobro više. Mm. I da mi je potrebna pomoć. I obratio sam se jednoj devojci. Nisam mogao da pričam sa osobom koju ne poznajem. Kako okruženje da se pozicionira? Znaš, taj deo je uvek problematičan kada se desi takve tragedije, a dešavaju se na ovim prostorima stalno. Pre nego što uđemo u samu priču o depresiji, da, i svemu tome, šta te nerviralo od reakcije ljudi, a šta je ono što znači? Moja neka politika je ćuti i budi tu. To je moja politika takođe, ali ako ćeš da budeš tu, onda budi tu. Znaš. Što više učim o tim stanjima, sve manje imam hrabrosti da dajem savete. Jer meni je odgovaralo da me ljudi ostave na miru, a nekom drugom odgovara nešto sasvim drugo. Ja ne mogu da kažem, znaš, postoji univerzalni način. Društvo bi trebalo, mislim sad opet, trebalo bi da imamo sistemsko rešenje, pa trebalo bi da imamo sistemsko rešenje za sve i milion stvari, da. Znaš, ali razgovor o tome, ja mislim da razgovor, javni diskurs o tome stvarno pomaže i stvarno menja neke stvari. Znaš, jer kad sam se ja prvi put obratio za pomoć, ja sam to uradio, ono, jako sam imao neke
ne predrasude, nego kako da se izrazim. Mislio sam da priznajem poraz. Ako se obratiš. Ako se obratim za pomoć. Jer nekako sam tako vaspitan, možda nije čak ni do kućnog vaspitanja, koliko do nekog, to je više ono društvena stvar. Znaš, ti nisi muško ako ne možeš da izguraš sav teret koji ti padne na pleća, znaš. Da, to je interesantno da si pominjao moralni kompas često, a koliko još uvijek smo robovi društvenih stigmi. Da. Da, i bit ćemo robovi društvenih stigmi. Dešava se nešto što je perverzna verzija... Komarac ti upao, sletao na glavu. Poslednji, verovatno, ove godine. Ima ih kod mene koliko hoćeš. Dešava se nešto što je ono izvitoperena verzija onoga što bi trebalo da se dešava. Aha. Znači, kao da je onako kroz polomljeno ogledalo ta stigma. Da, da, da. Znači, kroz dobra slika. Jebu se po ovaj onim reality showima i to je sad već postalo društveno prihvatljivo, ali nije društveno prihvatljivo da ti kažeš da ne možeš da ustaneš iz kreveta jer ne vidiš razlog da postojiš uopšte. Razumeš? I kao i sad, izvini, teo bi da se vratim na pomoć. Na to moje prvo obraćanje osobi. Nisam bio spreman da se obratim osobi koju ne poznajem, jer sam bio siguran da se neću otvoriti. A znao sam da moram da se otvorim. Interesantno, znači. Zato što ljudi često razmišljaju da možda im je lakše da se otvore osobi koju ne poznaju. E, ali nisam bio spreman da se otvorim nekome ko mi je prijatelj, zato što ne mogu da kažem sve što imam. Imaš komarcov. I onda sam se obratio... Povređeno jedno živo biće u ovom podcastu. I onda sam se obratio devojci koju sam poznavao. Imali smo zajedničko društvo, ali nismo bili tada prijatelji. I to je Kristina Fruža. Ona je bila psihoterapeutkinja i njoj sam se obratio i prvi put sam zapravo bio na psihoterapiji i zapravo izbacio naš ono toliko i sebe. Od tog trenutka sam počeo aktivno da radim na tome da ne ostanem to što sam bio u tom trenutku. I ta devojka je postala moja prijateljica, jedna od najbitnijih osoba. Ona je uspela da pomogne jako velikom broju ljudi, ali nije uspela sebi da pomogne. I ona je oduzela sebi život, borila se sa bipolarnim poremećajem. Ona je oduzela sebi život i ostavila je poruku. Video poruku. Koju ja nikad nisam pogledao. Ostavila je za prijatelje, za porodicu, za svoje bliske ljude. Ja nikad nisam skupio hrabrosti da pogledam tu poruku.
jer ja smatram da sam ja nju izneverio. I da sam na neki način učestvovao u njenom sunovratu do te tačke kada više nije mogla da nastavi. Ona se meni jednom obratila, pokušala je samoubistvo i obratila mi se. I ja sam skupio, nazvao sam drugare i mi smo se svi tamo stvorili kod nje. I ja sam bio besan. Jer kao, ako ti nije stalo do tebe, zar ti nije stalo do nas, razumeš, to je najgluplja stvar koju sam mogao da kažem. Jer tad nisam znao šta je to, dok nisam završio na istom mestu. Znaš. I mi smo nju, ja sam insistirao i mislim, svi smo insistirali, ali ja sam bio najglasniji, da ide ujutru odmah na neuropsihijatriju, da se leči. I ona je bila tamo mesec dana, ja mislim, možda malo jače. I sećam se da mi je pomenula da su joj radili, da je radila Rorschachov test i da je to zastarela tehnika. Jeli? I oni su nju pustili posle mesec i nešto. I menjali su joj terapiju, jer joj nije pomagalo. I menjali i sve do trenutka dok ona više nije mogla. I taj put je rešila da oduzme sebi život. Taj put nije bilo poziva u pomoć. Način na koji je to uradila, neću da prepričavam, ali je bilo vrlo jasno da je ono uradila sve što je mogla da maksimalno spreči mogućnost da je neko zaustavi. Znaš. Da, sad kad to pričaš, često mi deluje da u prvom pokušaju bude i neki poziv za pomoć, a da često neki sledeći pokušaj bude, to je to. Da. Baš vidim to sad kao neku matricu. Znaš šta me interesuje? Interesuje me kako da oprezno pričamo o ovome, da ne uđemo u onaj Werterov efekat, a da opet skrenemo pažnju ljudi na ozbiljne stvari. Znaš, ja se uvek razmišljam koliko je važna tvoja priča sad dok pričamo i želim da pustim. Znači, ono, znaš, znaš, ne mora sve da bude zabavno, ono, i da sve možemo mi da se zezamo i sve ostalo, ali postoje važne teme o kojima treba pričati, a sa druge strane opet razmišljam koliko smo u stvari laici, a koliko smo prošli gomilu tih stvari, koliko treba biti oprezan i šta je ono što je važno da ljudi znaju. Ja sam sad, znaš, da čuju, ja sam ovakve sad priče. Znaš. Strašno oprezan. I kažem, ne, znači izbegavam da dajem savete maksimalno, jer ja ne znam dovoljno da bi mogao da mirne savesti dam neki savet. Znaš, i kao šta ako ta osoba mene posluša i ne učini sebi dobro. Znaš. Ali ono što mogu da kažem i što mislim da je jako bitno da izgovorim je da ja njoj ne samo da nisam, znaš, da je nisam ne samo da nisam učinio uslugu time što sam je poslao tamo. Mislim, nisam ja poslao, nego
naš, usmerio da ode na to lečenje koje je bilo greška. Kad premotavam film, ja sam se u nekim trenucima ponašao kao nešto što se naziva enabler. Znaš. Hoćemo da cugamo, naravno da ćemo da cugamo. Imaš alkohola? Imam alkohola, naravno da imam alkohola. Znaš. Omogućivač. Da, omogućivač. U duhu srpskog jezika. Ja sam tada bio u stanju gde sam pokušavao da se otupim maksimalno, da samo da ne bi morao da živim svoj život takav kakav je bio tada. Iznutra. I svaka pomoć sa strane u zajedničkom otupljivanju je bila dobrodošla. Znaš. Svaka kontrapomoć je bila u samom startu osuđena na neuspeh. ne moram da pijem sam, sad ćemo Kristina i ja da cugamo. Znaš, a kao to nije nešto što bi trebalo da ti uradi prijatelj. Da li ste iz poznanstva ušli u profesionalni odnos? Ne, mi smo... Ti si njoj otvorio, ona je saznala tvoje priče i ste se kroz to povezali još jače. Da, to da, znaš. I samim tim je bila osjetljivija na tu našu interakciju. I mislim, ja kažem da sam znao bolje, uradio bi bolje. U smislu da sam znao koliku štetu nanosim time što sam toliko sebičan. Razumeš, ja sad u tom trenutku znam da ne valja alkohol ni za mene ni za nju. Ali meni samo treba da ne budem nesrećan kao što jesam kada sam čist, znaš. I onda je ona bila kolateralna šteta mog bekstva. Mislim, u tim trenucima. Znaš, nisam bio dobar prijatelj. Ja mogu da nađem izgovor. Ali ne želim više da budem osoba koja traži izgovore. Želim da preuzem odgovornost za stvari koje sam uradio, jer mislim da je to jedini način da zapravo napravim promenu. I moje preuzimanje odgovornosti je na neki način i to što javno pričam o depresiji i o anksioznosti, jer ja sam bio svestan ne koliko će to da košta, ali bio sam svestan da će to da košta. A košta. Između ostalog, određeni broj ljudi me gleda kao da sam ludak. Znaš. Recimo, u titulu mi to dođe super, zato što kao ono, ti ljudi koji mi nisu nešto bitni, misle da sam lud, pa onda oni ne pričaju sa mnom, taman me ostave na miru. Znaš, i meni to super. Ali, znaš, onda ljudi, kao, kada kažeš javno, lečim se ili lečio sam se od depresije i to nije stvar koja tek tako prođe, nego može da se vrati i to je, znaš, ono, kao, dešava se ovo, dešava se ono. Neki ljudi u ovaj, znaš, ono, samo čekaju priliku kada će da kažu, znaš, kao šta, nisi popio terapiju danas, kao argument, znaš. To ti je kao kad, ne znam, imaš raspravu sa nekom ženom i onda kad nemaš argument, onda kažeš, a šta, treba da dobiješ, kao šta, PMS, a?
pa si besna. Znaš, najšupačkije mogući, ono, najšupačkije moguća verzija nekog pokušaja. Da dobro, time više govore o sebi. No. Ove, oni time više govore o sebi. A šta je tvoje očekivanje? Znaš, kako se ti osjećaš u trenutku, znaš, XY puta smo pričali i ti kao, ja želim da se više priča o tome. Znači, daj mi tvoj unutrašnji ugao, koji ti efekat očekuješ od većeg pričanja o tome, kada je jako teško davati savete, kada je jako teško, znaš, imamo i gomilu i podcasta i knjiga o psihologiji, da, o svemu tome, znaš, sve je dostupno. Da. Koji je tvoj osjećaj i očekivanje? Iz ono što ja pokušavam priča da uradim je da podelim iskustvo, svoje iskustvo. I da naglasim svaki put, ali svaki put to i uradim, ja nisam doktor, ja sam pacijent kao i ti, znaš. Ok, onda dolazi logično, znaš, pitanje čemu? Kako misliš čemu? Pa, zašto deliš to iskustvo? Sa kojim nekim, sa nekom, s kojom nekom, aha, željom i očekivanjem, do kog rezultata će to dovesti? Moje očekivanje je da ljudi shvate da se to dešava drugim ljudima. Dešava se i njima. I drugim ljudima. I da, i drugima i njima. Znaš, ja se za život, za leba, bavim pisanjem. Između ostalog. Ja znam da prebacim na papir stvari koje neki ljudi ne znaju da verbalizuju. Razumeš? I tim ljudima je potrebno da vide da neko zna šta se dešava u njihovoj glavi. Pod jedan, znači nisu sami. Pod dva, ta osoba je i dalje živa. Razumeš? Znači, nekom se dešava to, a ti u tom trenutku misliš da ne možeš da izdržiš više. I vidiš da je neko to isto prošao i da je uspeo da ostane živ. Makar, makar ovoliko, razumeš? I to zna ljudima da da nadu, kao, ok, znači, postoji neki način, postoji neki mehanizam. Razumeš? Da, samo što tu imaš tu varijantu. Ono što je jako bitno. Imaš tu stalno te koji znaju i da, znaš, kao situacija sa devojčicama, znaš, kao kad više nema nade, znaš, ima ti gomilu tih nekih situacija koji isto tako kao što ti deliš priču sa jedne strane, tako i sa druge strane mogu da dođu gomila primera, znaš, nužno na kraju ostaje da sve zavisi zašto će taj da se, koji te sluša, da se uhvati. Da li za primere gde nema nade, da li za primere gde ima nade. Da, ali ja... A nešto imamo se da mnogo više naginje kao ovim primerima gde nema nade. Vidi, ja ne delim iskustvo gde sam ja izvršio samoubistvo. Razumeš? Ja delim iskustvo gde objašnjavam da nisam mogao da ustanem iz kreveta, da sam se budio u 5 ujutru, da bi mogao da se nateram da izađem iz kreveta do 8:30, da bi do 9 otišao do firme koja se nalazi bukvalno tada na 300 metara od mog stana. Razumeš? Taj osjećaj je nešto što čovek koji to nije proživeo ne može da shvati koliko god se trudio. Kao, kako misliš da ne možeš da ustaneš iz kreveta, čoveče? Pa jedna noga, pa druga i kao napred i, znaš, to uopšte ne funkcioniše tako. Ja kad nekome objašnjavam kako to izgleda, kažem, zamisli, evo sad, znaš, ti si blagosloven time da si odrastao u funkcionalnoj porodici, da nisi
imao nekih traumatičnih, većih traumatičnih iskustava u životu, da, znaš, ono, odrastao si u ljubavi, u slozi, znaš, dobra škola, bla, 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 bla. I sad, tvoj mozak je, znači, jedan brauzer, Chrome, imaš otvoren tab koji ti treba tad, i kad ti ne treba ti ugasiš taj tab, i super. Znaš kako izgleda moj mozak? Tri brauzera sa 45 tabova u svakom. U svakom. I što je najgore, ja znam gde mi je koji tab. I ja ne smem da ih zatvorim. Jer ne znam da li ću uspeti da ih pronađem ponovo. Hmm. Razumeš? I što kažu, i od neku svira muzika. Znaš, i to, ti procesi, toliko usporavaju, znaš, ono, znači, svi ti tabovi su otvoreni i to toliko usporava funkcionisanje tvog procesora koji si ti. Da ti sad kad hoćeš da otvoriš još jedan tab, samo da ukucaš u Google recept za pilav. Mm-hmm. Tebi treba 4 minuta da ti se otvori prvih 10 rezultata za recept za pilav. A ovaj što ima jedan tab otvoren, on može komotno da otvori još jedan i otvorit će mu za 0,7 sekundi. On je već skuvo pirinač. Skuvo i pojao, čovječ. Ne zameš? A dobro, ajmo sad, znači, definicija depresije bi trebalo da bude sveobuhvatna tuga koja je te preplavljuje i sve to. Mala znači, ispravka. Osjećaj. Nije samo tuga. Ona najdublja depresija je odsustvo ičega. Ti čak nisi ni, ono, da kažeš tužan, nego ti si ništa. Ti jednostavno želiš da prestaneš da postojiš. Želiš da samo želiš da stane sve, da se zaustavi sve ovo, samo želiš da te više nema, ali na način kada bi Bog uzeo ovako gumicu i izbrisao te iz bivstvovanja, iz postojanja, i sve veze koje si napravio sa drugim ljudima, da pobriše. Da, znaš, kao da nikad nisi ni postojao, jer, znaš, ti ne želiš da povrediš bilo koga. Ti samo želiš da ti više ne živiš to. Znaš? Ja sam onda na vreme pogledao onaj film Život je lep iz 47. Da. Mislim, to je premisa, zar ne? Vidi, jako me nervira kada neko kaže sve ti je u glavi, lupio bi mu šamar. Razumno. Nije sve u glavi, znaš, ali ima i dosta u tome. Ne, znaš zašto? Zato što ništa ne sledi posle toga sve ti je u glavi. Nego ti dođe neko, možda sa dobrom namerom, i kaže ti sve ti, znaš, sve ti je to u glavi. I šta je ti sad meni rekao? Znaš, šta sad, ok, šta ja dobro, sad dobro, da uradim sa tom, ne mislim ti, u bilo kojoj situaciji, ja to zovem opšte mestašenje. Kao, reci mi, sve ti je u glavi, evo ti, znaš, imam ponuđeno rešenje, razumeš, nego, sve ti je to, a nemoj, a ja mislim u levom guzu mi se sve nalazi. Naravno da mi u glavi, čoveče. Zato što premisa tog filma je da kada se on vratio u grad koji je baš onaka kakav je on poželeo, to što ti kažeš, znači ti si malo pre objasnio tu priču kada da te izbriše gumicom, znači kakav bi bio život bez njega, i tek onda tada on uviđa koliko je on zapravo značio u drugim životima, razumeš? Možda... Da, ali znaš šta je tu problem, izvinju što te prekidam. Ta najdublja depresija
je jedno vrlo sebično stanje. Ti ne sa namerom, nego ti više nemaš snage da misliš na druge. Ti kao ono, ok, znam da ću naneti bol, kao, ali ja ovo više ne mogu. Ja ne mogu više jedan dan ovoga. Znaš, ja sam tako shvatio da imam problem. Da imam ozbiljan problem koji je za ono, medikamente. Kada sam doživeo 7 dana napada anksioznosti koji je ovako išao do napada panike pa se spuštao, znaš, amplitude, 7 dana sam ja nisam mogao da spavam, nisam mogao da sedim, da ležim, ja ne smem da izađem napolje, a ne mogu da ostanem unutra. Ja upalim televizor, ja ne, znaš, ono, gledam, ništa ne vidim. Ne može da mi pažnju uhvati bilo šta. Ja se osjećam kao da me napada ceo svet, a nema nikoga. Sam sam. Razumeš? I to pokušavam da objasnim kao u zatvoru si od sobstvenog mesa i kostiju. I znaš da ne možeš da izađeš napolje iz sobstvenog mesa. Znaš? I kada me je popustila, znaš, kada se spustila ta amplituda dovoljno nisko da mogu da profunkcionišem, dobro, ja sam rekao, ja moram da je kod psihijatra, jer ja još jedan dan ovoga neću izdržati, ja ću se ubiti. Znaš? Ja ne mogu još jedan dan ovoga da izdržim. I otišao sam kod psihijatra, prestrašen. I ispričam ja sve njemu. I kaže meni čovjek, opa, to ti je depresija, knjiški primer. Razumeš? Kad je on to meni rekao, meni je 30% bilo lakše. Znači ima ime. Znači, ako ima ime... Ima i literatura. Ima i literatura. Ima procedura. Ima terapija. Znaš, znači, postoji sistem preko kojeg meni može da bude, možda ne bolje, ali manje loše nego što je sad. Razumeš? I on mi prepisao neke lekove, neću sad da kažem koji su, pošto će neko možda uzeti na svoju ruku. Meni je to stvarno pomoglo. Pomoglo mi je da se osjećam... Zatrpajte Bogu na inbox. Ne, vidi. Ja izbegavam, ja uvek naglašavam da, znaš, ono, da molim ljude da mi se ne javljaju. Ne treba mi, znaš, kao, ono, podrška, nemam pojma šta. Niko nije farmaceuta, svi imaju nešto za glavu. Da. Jer meni se javlja jako puno ljudi koji traže pomoć. Ja neću da, znaš, ono... Ali to je dobro da traže dobro pomoć. Dobro je. Dobro da imaju svest da im je potrebna pomoć. To je super zato što, kao, znaš, eto, vidiš, ima efekta. Ima efekta pričati o tome. Ali je problem kada mi se jave u trenutku kada sam ja užasno. Razumeš? Ja pokušavam samom sebi da pomognem i neko mi traži pomoć, pa ne zna on da je meni loše u tom trenutku. Dobro, niti ti izađeš na Facebook i kaže danas sam dobro, javite se šta vam treba. Da. Ono kao, da. On zovem te neko da preslužiš drva. Ono. Pa da, prilike, znaš. Ja se trudim da znaš, da budem od pomoći tako što, znači, skoro svaki razgovor počnem sa ti si svestan ili ti si svesna da ja nisam doktor, da sam ja pacijent kao što si i ti i da ja mogu s tobom da popričam, ali da ti ja pružim stručnu pomoć ne mogu. Međutim, evo, imam ovih nekoliko brojeva telefona, pa ako ti ljudi nemaju trenutno
Znaš, ono kao... A to mi je isto čudno, da, znači, da ljudi kojima je potrebna pomoć, znači postoji nekoliko javnih telefona, postoji gomila tih nekih službi i slično, često su toliko zaslepljeni problemom da čak nemaju ni ideju da potraže tako nešto. Mislim da je problem... Znači, pretrigirovati tvoj tekst ili... Zato što mogu da se povežu sa tim. Misliš da je to? To je poenta zapravo. Ono kao telefon za pomoć im ne identifikuju se sa tim, kao to je, da, to, to, je da broj. To njima treba. Da. To je broj. To je kupite najlon čarape. Razumeš? To tako je... sam mogu unuka i ženu. Tako sam mogu unuka i ženu. Pa da, znaš. To je probavita. Da. To je samo neki tekst i neki broj. Smisao toga, ono što je želja onih koji su to postavili je možda iskrena, kao javite se, a možda dobili smo pare da odradimo posao. Znaš, ne kažem sad da to jeste tako, nego tako ljudi razmišljaju. Znaš, to je njima bezlično. Jel ti treba pomoć, nazovi ovaj broj. Pa ne. Ne znaš. Ali onaj lik je ispričao upravo onu stvar koja sad meni prolazi kroz glavu. Znaš. I onda mu lakše je ljudima da se obrate nekome za koga vide da razume, nego da nazovu ljudi koji imaju anksioznost. Pa da uzme telefon da pozove nekog. Pa majku, ne želiš da zoveš čoveče, kamo li nepoznatu osobu. Ja kad pričam sa nekim drugarima koji imaju anksioznost, ja prvo pošaljem poruku da pitam da li smem da nazovem. To je bitna stvar. To je savet koji mogu da dam. Ako imate... To već postalo stvar pristojnosti. Ja. Da. Trebalo bi da jest. Da, pošalji poruku pre nego što zoveš. Ako zoveš, hitno je. Da, da. Kad vidim da mi zvoni na Messengeru ovaj poziv, ja blokiram tu osobu odmah. Jesi normalno? Na Messenger me zoveš, ludače. Da, samo napiši kao si, to mogu da pozovem. Znaš, nije ništa teško. Ja kad... Dobro, ja znam često da zovem iz kola, recimo, i onda, znaš, manje više... Ali u principu ako sam pri ono računaru, sedim i sve jedno mi je kad ću da zovem, volim da najavim. I to da. Znam da ti uvek najavljuješ ovaj poziv. Ja se ti trudim uvek... zato što, znaš, ne želim da budem invazivan i ono, ne želim da, kao toj nekoj osobi je već loše, kao ja ne moram da dodam sad još jedan kamenčić na tu težinu. Razumeš? Ali ja se samo plašim poštara. Meni je poštar izaziva anksioznost, zato što u jednom trenutku su me savatali sa gomilom ono nekih, kasnio sam sa plaćanjima, logično, da. I onda u nekom trenutku, ono kad su, dok nas nisu uveli u red, izvršitelji vežbali strogoću, ali to dok se ispeglao, znači nešto 3-4 puta smo plaćali infostan, razumeš, da. I tako neke stvari, tu se nakarikalo ono neke štete, jedno 20 do 50 hiljada, razumeš. Da. Meni uvek frka, ono, znaš, kad dolazi poštar, možda sam još nešto dužan, znaš, ali nisam dužan već godinama, ja, ali dalje ono... Znaš, ja sanduče ne otvaram iz više razloga. Znaš. Jedan razlog je pošta, a drugo je, Bog zna šta sam sad naručio sa AliExpressa. To je bio zabavan serijal. Da. Planiraš da nastaviš? Pa ja ne planiram, ali ovo je moj mozak. Znaš, on možda ima neke druge ideje. Možda bi to bilo dobro, da ti ljudi naručuju nešto, pa da raspakuješ da ne znaš šta. Ne, ne, nemoj im davati ideje, čoveče. Što? Bar ne znam gde živim. Stiglo. Kao, poručite na titel. Pa da, Bogun titel. To sam pričao sa jednim glumcem koji je dobio različite poklone ženske publike, tako što mu je ime iz filma u kojem je glumio, da. I Beograd. I bukvalno pošto znao gde on živi, razumije. Jugoslavije 80-ih.
Ništa, da, ovo, ako ti se kažem, javljaju za ove stvari, ti možeš da počneš da deliš ginekološke savete. Pa, meni je jedno vreme pisalo na Facebooku, pa sam to obrisao kada je stvar postala ozbiljna. Ovaj, nisam psihijatar, ali mogu da pogledam. Znaš, i sad mi piše, moj vam je savjet da pitate nekog drugog. Ovaj, ali te sam... Pre kontaktiranja Bogom, obratite se. Lekaru ili farmaceut. Sa zvezdicom, onako dole, znaš. Ovaj, ali te sam da ispričam još jednu priču. Ja sam, ja mislim, jedno godinu dana pre korone bio u samoizolaciji kada sam se lečio od depresije i od anksioznosti. Nisam mogao da komuniciram sa svetom. Osim sa, mislim da je tad Donesi još uvek funkcionisao, sa dostavljačima. I... Su ti radili i odnesi? Ne. O, odnosio sam uveče, noću kad nema nikog. nije kao da sam imao strah, nego toliku averziju prema napuštanju tog sigurnog, bezbednog prostora. Znaš. I kada je krenula korona, onda su ljudi krenuli da lude, ove što su zatvoreni, a ja kao, ha, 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 imam ja tableta za to. Uglavnom, moji roditelji su na neki način saznali, ja sam pokušao da to sakrijem od njih, jer kao, nisam teo da ih brinem, a šta će da urade, razumeš? I oni su insistirali na tome da uzmu moje ljubimce za početak. Imao sam tri mačke tada. Rajku, Đurđu i malog mačka, mali mačak Arnold, koji je pripadao pokojnoj Kristini. I kada se to desilo, onda sam ga ja preuzeo. I hteli su da ih uzmu. I ja nisam teo da ih dam. I na kraju smo napravili dogovor da će mi ostati bar jedna. Ostala mi je Rajka. A malog mačka i Đurđu su odneli jednoj ženi koja usvaja životinje. Proverio sam, ta žena ima azil već duže vreme, ima saradnju sa nekim nevladinim organizacijama i ono kao na dobrom mestu su. I onda sam pristao. I to mi je bilo kao da sam ih izdao. Znaš. Mačke. Da. Jer one su bile tu sa mnom kad je meni bilo jako teško i sad kao da ih kažnjavam zato što su bile ono, verne, što su bile prijatelji. Znaš, i sad se ponašam toliko zaštitnički prema Rajki da, ne znam, komšinski pas je ono, krenuo da je vija i ja sam ga zgrabio za grkljan. Mislim, moju Rajku. On kao sprečio sam se da ga ne zviznem pesnicom, ali sam ga zgrabio za grkljan, razumeš, ono kao... Osim toga, oni su insistirali na tome da tražimo još jedno mišljenje. Jer kao, godinu dana si zatvoren u stanu i ista ti je terapija, i naš, ono kao, oni bi da ja budem brže bolje. Naš. Ne mislim brže bolje, nego kao da brže budem bolje. Shvatio sam da nisi iz SNS-a. Pošto imamo jednu prijateljicu koja je tada radila na neuropsihijatriji, odem
u pratnji majke. I kao urade mi testiranje. I osoba koja mi radi testiranje izvodi Rorschachov test. I ja se setim šta mi je Kristina rekla. I ja kroz razgovor pomenem Kristinu. I ova kaže, da, ona je bila moj pacijent, kako je? Pa reku, mrtva je. Mrtva je oduzela je sebi život. I sad, pošto sam ja tad bio na solidnim medikamentima, ja ne mogu da garantujem da se dobro sećam. Znam da je izvodila svesku, ali ne mogu sad da kažem da li je napisala nešto ili je precrtala nešto. Znaš, imam utisak kao da je precrtala njeno ime. Mislim, opet, to je možda moja verzija događaja pod promenjenim stanjem svesti. Ali sam siguran da je izvadila svesku i da je odradila neku radnju i nije izgledala nešto preterano potrešeno time. I bonus je, dala mi je identičnu dijagnozu kao Kristini. I terapiju koja me je urnisala. Urnisala. Dobio sam dva različita antidepresiva, stabilizator raspoloženja, koji je inače lek za epilepsiju. Dobio sam, ne znam, znači, ove anksiolitike. Znaš, ona bombonjera, doručak, ručak, večera, lekovi, što se stavljaju. Da, to sam vidio. Ne može da stane, čoveče. I, znači, nafilovali me lekovima. Ja sam jako loš sagovornik za bilo što ima veze sa lekovima, stalno nešto pričam sa ljudima o lekovima. Da. Ja koristim jedan za glavu i probiotik i tete. Hoću da kažem, kao, nafilovali su me tim lekovima i uopšte mi nisu prepisali psihoterapiju. Nego samo lekove. A lekovi su, znaš, ono, imaš grip i popiješ Fervex i onda se više ne osjećaš kao da imaš grip, a i dalje imaš grip. Kapiraš? Fervex nije lek, on ne leči, on samo uklanja simptome. Tako i ovi lekovi nafiluju te i onda kao, nećeš ti da se ubiješ, ali nećeš ti ništa, čoveče. Ti, znaš, ono, ti samo postojiš. Nemaš volje ni za što. Si sigurno za ovo, za Fervex? Da. 100%. Grip, za grip nemaš kao lek. To je virus koji moraš da ono, kao, ili da prođe svoj ciklus, ili da ga ubiješ temperaturom. Razumeš? Fervex ti je samo ono uklanjanje simptoma. I onaj, kako se zove. Ne znam, meni je baš Fervex za temperaturu. Da, spusti, znaš, spusti on temperaturu, razumiješ. Ja ga ali baš koristim kontra. Ja ga koristim kontra. Znaš. Šta da dobiješ temperaturu? Pa ne, kad krene temperatura, ja se narokam Fervexom i bacim se na preznojavanje, nabijem temperaturu maksimalno, isterom temperatura, virus. Temperatura pomaže. Temperatura uvijek ubije virus, da, razumiješ? Ali je fora i da skineš temperaturu i da brzo ozdraviš, da jako brzo nabiješ najveću moguću temperaturu koju možeš. Da. Ja lepo uzmem Fervex, preznojim se ko mazga i ja sam, meni svaki grip traje 12 sati. Da. Ne duže od toga. Bukvalno. Pa ne znam, ja sam veterinarski tehničar. Nemoj mene da pitaš. Taman za mene. Ali hoće ti kažem, znaš, to nije rešenje. Oni te skinu sa one stvari time što ti prepišu gomilu lekova, a ono što će ti zapravo pomoći, a to je psihoterapija, kao ništa. Uopšte nisam dobio jedan uput
Ovo što sam išao na psihoterapiju, sam išao privatno. Pa da. Znaš. I sad pazi fazon. Ja skontam da ja više te lekove ne mogu. Ja ne mogu da živim tako. Da sam ono biljka, razumeš? I rešim ja da se skinem sa svega toga. I ovoj... Slušao sam priče drugih ljudi koji su mi opisivali proces kao, znaš, ono, kao meso otpada od tebe. Kosti te bole, znaš. Rešim ja da ja to u dogovoru sa psihoterapeutkinjom, nedržavnom, jel? Da se ja skinem sa toga. Ja skontam, čoveče, pa meni je to super prošlo zapravo. Ja znaš ono kao, nisam imao neki problem. Dok nisam shvatio da mi iz sećanja nedostaje jedno 10 dana. Kojih? Tih dana, ja se ne sećam šta je bilo. Znaš, kada je to trajalo, ne, znaš, ko zna kakvu sam ja torturu doživeo kada je moj mozak rekao, aj ćao, i samo se isključio. Ja znam da je postojalo tih 10, 9, 11, ne znam koliko dana. Znaš, ali kada pokušam, znaš, nije kao da sam se ja samo probudio i kao super mi je, nego kad pokušam da se setim šta se dešava, ja se ne sećam uopšte. Nemam pojma šta je bilo. Ne znam šta sam jeo, jer sam pričao sa nekim. Razumeš, je li mi bio neko u kući? Nema. Znaš. Tako da nemojte to da radite sami kod kuće, na svoju ruku. Ništa od ovoga što smo pričali. Da. Mislim da ćeš ti ovu epizodu pod ključ. Pa nije, već meni kreće malo anksioznost u smislu dužine i da, i da ne upucamo ljude žestoko. Tako da. Ali, hoćete vic da vam ispričam? Šalo, čalo. Za kraj šalo, čalo. Ne znam šta bi ti rekao. Mislim, hvala ti na prilici da popričamo i o ovim ozbiljnijim stvarima. Meni je bilo važno da spojim neke stvari, zato što tad kad smo imali tu priču, kada sam želao da pomognem, kada smo se povezali sve to, kada se to sve izdešavalo oko Tijene, kada su je pronašli, bilo mi je glupo da ti bilo šta piše. I onda je prosto bila pauza od nekih nekoliko godina. Bukvalno tipa sledeći put smo se sreli ono kad je Basta bio u Vršcu. Da. Znaš? Da. I tad smo se sreli uživo i ono kao ajde. I sad, znaš, kao imali smo ovaj kontakt, znaš, i to, ta digitalna prijateljstva isto ljudi ne razumeju na pravi način, znaš, da ti možeš da budeš blizak i da želiš da pomogneš nekome i da budeš ono skroz dobar, bez obzira da se nisi sa nekim video uživo proveo neko vreme i slično. Tako da, želeo sam neke stvari da ispričamo. Ko preživi priče iz vojske, Bogunove, i taj dolazi na ovu veoma važnu priču koju je bilo važno ispričati. Ništa, hvala ti još jednom. Hvala tebi. Ne znam da li da pomenem mislim, pomenuo bi još jednu stvar. Depresija nije nešto što se desi za dan. To je proces koji traje godinama, nekad decenijama. I jako je podmukao zato što kad toliko dugo traje,
vi to ne doživljavate kao proces. Samo u jednom trenutku shvatite da nešto jako nije u redu i da je potrebno nešto da se promeni i da vam je potrebna pomoć. Ljudi oko vas, znači ako vi niste svesni tog procesa, budite sigurni da većina ljudi oko vas isto neće biti svesna. I stvari koje su produkt tog procesa, a koje sa društveno poslovne strane mogu da budu loše, će biti viđene kao ne znam, neodgovornost, lenjost, neozbiljnost, i vi ćete to da posmatrate tako do trenutka dok ne shvatite šta je zapravo. Još jedna bitna stvar, nikad se nemojte poistovetiti sa svojom dijagnozom. Ljudi to rade. Mm-hmm. Kao, ok, ja imam granični poremećaj ličnosti. Znaš, to sam ja. Ja sam osoba sa graničnim poremećajem ličnosti. I ja sad mogu da se opustim s tim. Mogu da se saživim sa tim. Jeste užasno, ali mi je poznato užasno. Pa to ti kao ono tvoje ime. Kao, ako ima ime, onda zna da, kako da se da, znaš. Ali, znaš, nisi svoja dijagnoza i ako hoćeš da ti bude bolje, ne smeš da budeš svoja dijagnoza. To mi je fenomenalno za kraj. Eto. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa Goranom Bogunovićem. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Zapratite nas na društvenim mrežama. To bi bilo to. Hvala našim sponzorima Beans Coffee, s kojim smo razgovarali, Skandinavijan Design Centru, u čim smo stolicama sedeli, i Grooming Mastersu, zbog kojih sam sijao u ovom razgovoru. Hvala vam na svemu. To bi bilo to. Vidimo se i slušamo sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.